Dobro večer, dragi gledalci. Večerašnja tema je reality. I nekako tu sam ekspert ja, tu su eksperti i gosti, a vidjet ćete ko je. Uglavnom, ono što je najbitnije, pitanje koje se uvek i svuda pojavljivalo je pitanje da li si oprala zubiće. To svi znate, to ja mislim ne postoji osoba koja nije pogledala taj video, nije ispratila tu situaciju i danas ćemo da vidimo da li je ta neka osoba stvarno oprala zubiće ili nije. Možda je nešto ostalo za zubu, možda nije. I saznaćemo neke stvari koje niste znali ni vi, a ni ja. Imali smo priliku da vidimo razne medijske ratove, ali mislim da jedna moja gošća je ozbiljan medijski rat napravila zato što je došlo do nekih snimaka, slika. To nema niko. Mislim da nijedna novinarska kuća, nijedan novinar nije imao to što ima trenutno danas ovdje u studiju. Dobro večer, Ana. Dobro večer, Tara. Dobro večer. Ovo su moje dve mezimice. Ne mogu da kažem jedna je malo više, naravno Tara. Koja je više? Tara. Izvini, Ana. Ana je više. Znači, sad završamo ovdje. Imali smo raspravu, stvarno, sa Anom sam imao raspravu, pričat ćemo i o tome. Taru znam baš dugo, o Tari imam posebno kreirano mišljenje, ali tako da ćemo večeras da pričamo sve. Ja sam nešto ispratio što se skoro dešavalo i zato volim što ste baš moje gošće. I mi što smo tvoje gošće. Pa drago, kako vam se sviđa ovdje u studiju? Predivno. Ja inače volim tvoju emisiju jako i gledam. I zanimljiva mi je i drago mi je da smo ovdje kod tebe večeras da malo popričamo o svemu. Pa večeras kad budeš gledala mene, gledat ćeš i sebe. Da. Negde kroz medije se non stop ti, Ana, protežeš, pogotovo zato što si ti sveže izašla iz realitija. Nema šanse da se ja protežem kroz medije. Ne, ali znaš kako gledam, ljudi pokušavaju da te kao stave na neki stup srama ili da te ocrne ili da te prikaže možda onako kakva nisi. Imali su priliku da te upoznaju, ja naravno nisam imao priliku s tobom da sedim i da pričam s tobom, niti da vidim kakva si, da vidim tvoje mane i vrline. Iako si imao loše komentare o tebi, što naravno sada povlačim. Ne zato što me neko tera, nego zato što stvarno sam upoznao tebe kakva jesi. Hvala ti. I baš tema koju ćemo da se dotaknemo večeras je negde ono što mene najviše nervira kada gledamo, to je kada neko se pojavi na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, uradi sve najgore moguće stvari, a onda da bi oprala sebe, uzme tebe kao neku osobu koju će da vređa i na koju će da prebaci ono spinovanje priče kroz reality. Reality priče. Da, ali, na primjer, tu onda dolazi Tara negde gde je iznela sve o toj nekoj osobi. To su katastrofa snimci, katastrofa slike. Bože, ja. Joj, jedna čekam. Tako da ćemo pričati o svemu tome. Ali eto, nekako za uvod bih volio da pitam Taru nešto najsvežije što se desilo. Što je sa Danilom? Što se tiče oca mog deteta, nismo ni u kakvom odnosu i tako će ostati. Što to? Mislim da se izdešavalo dosta stvari o kojima ne bih pričala javno, preko kojih ja ne mogu da pređem. A dobro, generalno, meni ste vi bili ovako interesantan par. Ono onako malo ljutiti, ti tako voliš to ludilo mozga, ali si se unormalila. Tako je. I sve to što kažeš ti simpatično i slatko dok ne prelazi neke granice i dok ne utiče na moje zdravlje, u skladu sa tim da su te neke, da kažemo, stresne situacije uticale na moje zdravlje i da nisam okej zdravstveno, dok ne rešim svoje zdravstveno pitanje i dok ne budem bila sposobna zdravstveno da vodim računa o svom detetu, muškarci su u zadnjem planu. Aj, baš ovo kada čuje. Šta ti misliš, Ana, na ovo? Pa ja Taru znam, pa koliko te Tara poznaje? 14 godina. Dete je bila zaista i ona se kao ovako luckasta nije promijenila što se tiče tog njenog ponašanja, ali da je sazrela jeste i podržavam je u tom smislu ukoliko ne vidi sebe u tom odnosu da je bolje na početku da prekine dok je dete malo nego da proćerda mnoge godine uzalud. Dobro, ti tako da Tara od mene imaš podršku što se toga tiče, samo nemoj da brzaš, a kad ustaneš ujutru trebaš onako da ideš korak napred, ne nazad, da mislim da ideš napred pa polako. Zdravlje ipak nebitnije. Najvažnije mi je da je prva jutarnja kafa sada u miru i to je to. Tako. Jeste, realno. Imaš Anu da te posavjetuje. Ako neko prošlo sito rešeto, to je moj Anči. Ja njim zovem moj srčani privezak, eto da znaju. Srce moje. Ja sam rekao, ko mi ovdje Anu pipne, to je gotovo. Tražim novog najboljeg druga, 061. Pazi, ovo, toliko dugo se znate, ali istina da je Tara tebi pomogla da Zvezdan uđe, tačnije vama. Jeste, istina, ja sam to. Koliko si zahvala na tome? Pa jako sam je zahvalna. Inače moram da kažem, ne znam da li sam to imala prilike negdje da kažem, meni je Tara rekla, ženo, da li si ti normalna da šalješ muža tamo? Ne ti rekla ti čak onako mi je savjet rekla, ko ja ne verujem šta ti radiš, ja sam rekla da, jesam, normalna sam, da li možeš to da mi završiš, kako da ne, ona je to bukvalno radila u 10 minuta, nas je posle 15 minuta pozvala produkcija i... Ti si znači aminovala Zvezdanu da uđe?
Pa da, mislim, Podržala si ga, znači maksimalno sam mu bila podrška u svemu tome. Jes, da. Ja koliko sam razumela... Kako si se ti osjećala kada se sve to dešavalo? Ti si generalno krivac. Tara nije znala apsolutno naš život u tom smislu. Dobro, da, ali ona je pogurala. Apsolutno, ali negde sam iz Aninog, iz razgovora sa Anom, videla da je njena želja bila da se njima odnos poboljša, život poboljša, financije poboljšaju i nekako sam videla to kao neku njenu želju za njihovim boljitkom. Samo mi iz tog aspekta žao, mislim, generalno mi je žao svih žena na ovom svetu koje se bore za pogrešne muškarce, a to je da žene iz najboljih namera za svoje partnere na kraju završe kako su završila, ali što ona sama kaže na početku ovoga svega je rekla da mi je zahvalna, tako da bar sam je, što se kaže, otvorila oči. Dobro, pogrešni izbori znaju da koštaju, kao svi smo svedoci toga. Pa ne, kao deki. Možemo na tu temu i ti i ja, a i Tara poprilično. Mi smo ovdje seli kao tri tužne vrbe, u stvari. Pa nije tužne vrbe, zato što sve je to negdje povezano, zato što na kraju koliko god neki trenutak da ti je tužan ili da ti bude težak ili misliš da je to nešto loše, u stvari to na kraju ispadne dobro. Na primjer, Tara, ti si mogla da misliš da ti, pogledaj šta sam uradila, generalno, ti si bila pogurala tu priču da se završi tamo gdje ne treba. I onda krene sve da se dešava. Negde kad meni neko kaže, aj ubaci me u reality. Nemoj duže pusta pukneš glavom da te ja nosim na savjesti, znaš. Ispalo bi da sam nosim veći deo krivice zato što sam ja tom nekom pomogao. Ja sam Anu molila da ne uđe. Ja sam Anu, kad je došao trenutak da je Ana žela da uđe, ja sam nju zvala bukvalno na 20 minuta. Molim te, nemoj. Međutim, to su bile drugarice sa kojima više nije drugarica, koje su je malte ne naterale da uđu. Ja sam se čuo sa njom. Dek je bio, ja sad moram da kažem. Satima smo pričali. Vidi, pa da ti kažem, moj ulazak jeste obeležila ona čuvena rečenica jesi je oprala zubiće, pitam jesi je oprala zubiće i onaj moj ulazak zapravo jesam ja. Evo sad si me upoznao pa vidiš moj stav i sve. Ali ako pričamo o nekom drugom odnosu sa osobom sa kojom sam bila, to je dugoročan odnos koji od mene napravio nešto što zapravo nisam. I tu je se reality zapravo i odvije oko svega toga, znaš. Najgori su ti odnosi gde se čovjek veže na osnovu neke traume i ne može da izađe iz tog začaranog kruga. I mnogo mi je teško što dok je Ana bila u realitiju, da kažemo dok se kosilo sve što radi sa onime što priča, ja sam negde znala odgovor na sve to, a to je da ona stvarno nema kontrolu nad tim. Da li će ona njemu da napravi doručak, ručak ili večeru. A u suštini, mnogo mi je žao zato što ljudi s polja kada su gledali Anu nisu mogli da razumiju zašto su njene reči odudarale od njenih postupaka. A glavni odgovor na to jeste taj trauma bonding, to se tako zove, sad ne znam konkretan prevod. To je to vezivanje za osobu na osnovu nekih trauma. Naprimjer, meni se slično dešavalo tokom života, ja sam imala loš odnos sa ocem, onda sa bratom i generalno su svi moji budući partneri bili slični. I slične su stvari radili i tako dalje i ja te stvari nisam viđala kao loše. Ana je, kao i svaka normalna žena na ovom svetu, sigurno uvidela da se nalazi u lošem i toksičnom odnosu, međutim ona, verujte mi, nemaš kontrolu ti nad tim, da li ćeš da ustaneš da kažeš ne želim da ga vidim više nikad u životu, a da mu posle pola sata skuvaš kafu. To je nešto nad čime žene, nažalost, nemaju kontrolu i to podsvest sama radi. Meni je samo žao zato što smo mi generalno u Srbiji, mislim, ljudi generalno u Srbiji su malo zatucani ili da kažemo mentalno ograničeni i prosto te neke stvari oni nisu imali uopšte uvid u to, a i generalno sklop ljudi koji prate reality uopšte nije nešto preinteligentan i onda mi je žao zato što su ljudi stekli utisak da Ana ne zna šta radi, da je folirant. Da je folirant, da je ženu... Ali dobro, izvini, moram što se prekidam, nije to samo na osnovu nje, zato što ona imala napolju potparola Kumu Internacionale. Razumeš, nije to bilo, zato što dok Ana priča jedno... jedna velika greška. Da, dok priča jedno, sad na primjer Ana, ne znam šta je bila je tema nešto oko radijatora, Kuma napolju govori drugo. A Ana radi treće. Da, i onda stigne pitanje tebi, ti kažeš što nije istina. I onda ispada da sad napolju Kuma laže i to već kreće, znaš, ajde prvi mesec niko ništa. Drugi mesec, treći mesec, već svi su počeli se smeju. To je negde bilo negde... I kroz reality smo susreli sve moguće devojke koje su dolazile, imale su nekog momka koji je bio da li nasilan, da li ovakav, da li onakav i nisu mogli da se odmakne od toga. I svaka druga koja je maltene ušla je imala neku takvu situaciju i onda vidiš da to negde je uopšte u kompletu društvu. Da to ne mora samo biti ekranizovana osoba koja je ušla u reality, ima problem u kući ili ne može se odvoji od supruga, momka koji je grub ili ne znam šta. Naprimjer, evo ti si, Tara, imala 2 veze u realitiju i to su bile 2 velike ljubavi. Pa ne baš, jedna je bila ljubav, druga je bila ništa. Ali da, koja je bila ljubav? Naprimjer, Ša i Matea. Matea je bio ljubav. Ja sam Matiju stvarno voljela, ja sam Matiju voljela i 3 godine nakon našeg razlaza, tako da mislim, i nikad mu nisam to rekla.
Tako da ja sam Mateju stvarno puno volela. A što se tiče Nenada, Nenad je, mislim, bio, ne znam kako to da nazovem, ja sam mislila da se on meni dopada, ta cijela priča je bila malo pogurana i tako te neke stvari. Ja sam prvi dan htjela da izađem iz svega toga, jer nisam uopšte sebe videla ni u tom odnosu, ni sa takvim čovekom, međutim, bila sam sprečena, nije mi bilo dozvoljeno da izađem iz onog prostora. Kada sam izašla, određeni ljudi su manipulisali sa mnom, pogotovo u toj situaciji gde sam ja bukvalno ja sam bila u delirijumu. Ja nisam znala kako se zovem. Ja ne znam, mislim, Dene ti to nisi doživao, mislim da nisi ni ti. Ja da odem do prodavnice, do trafike da kupim šta god da kupim, moje lice je na svim novinama. A to su naslovi, ne de Bože. Znači, to je kao da sam, što kažem, nisam ubila čoveka, ona famozna rečenica iz realitija. I u celom tom mom delirijumu su ljudi, pronaći će se, manipulisali sa mnom i terali me da ja moram da ostanem sa njim, ne bi li ljudi stekli lepo mišljenje o meni, kao ljubav je pobedila. Ja sam sad u šoku dok izgovaram ove stvari da sam ja uopšte to poverovala i iz tih razloga sam ja nastavljala taj odnos. U određenom trenutku je to prevaglo da je dečko hteo da presudi sebi ili izvrši samoubistvo ili šta već i pretio mi time i onda sam na kraju, taj odnos je nastavio da se različi iz mog straha da on ne naudi sebi. Tako da to ne bi nazvala ničim, to je bilo jedno veliko ništa, to je jedna moja velika greška, zato što sam dozvolila sebi, ajde da je bila neka ljubav, da sam ja tu stvarno nešto, da su mi se noge oduzele, da je bilo kao u tom prvom realitiju, razumela bih, ovo je stvarno bila jedna velika glupost. Da, mislim se čak Čorba više. U vezi. Na primjer, ja tu sezonu nisam bio uopšte pratila. Ja ću ti ispričati ukratko. Meni se Čorba dopao kad sam ušla te sezone u reality i iskreno da budem Čorba mi se čak i više dopao od Nenada. I sad kad se sve završilo. Ja sam sa Čorbom otpočela odnos, međutim Čorba je bio malo grub u tom nekom smislu. Nije bio onaj romantik kao klasičan na kako sam ja navikla i šta sam ja očekivala, nego je bio malo čudnjikav. Koristio je neke grube izraze, grube reči i tako dalje i mene to stalno povređivalo. Nenad je u tim trenucima meni bio drug koji je mene savjetovao, pričao mi kako ja treba da budem princeza, kako sam ja princeza, kako neko treba meni da kuva kafe, ručkove, pridonosi, donosi i umeđu vremenu krenu sve to da radi. Uprkos tome što sam ja imala momka, on je dolazio, kuva mi kafe, ručkove, savjetovao me, tešio me i tako dalje. I onda da li sam ja iz te neke... Ja sam generalno mnogo patila za tim prethodnim odnosom i sve nakon toga su bili neki moji očajnički pokušaj da ja prebolim njega i da se dovedem u red jer stvarno nije bilo normalno. Čak sam ja to komentarisala, ja sam, na primjer, pomeni njegovog imena naredne 2 godine plakala. Ljudi su mislili da imam psihičke probleme, mislim. Ja sam prosto to se tako prekinulo da moj mozak nije mogao da se pomeri s tim. Dolazimo do onog što sam pričala za Anu, to je taj trauma bonding. Ja sam se toliko vezala za njega i to se samo prekinulo u trenutku i ljudima to nisam mogla da objasnim. Suma sumarum, Nenad je bio neko ko je meni brisao suze u svemu tome, u mom tom traženju utehe i tako dalje i onda je samo postao faktički sledeća osoba na koju sam ja tu svoju tugu preusmerila. Generalno se Mateja provlačio kroz svaki moj narodni odnos, da li kroz pomen, da li da ja, na primjer, sedam, ja sam to mi Čorbi tipa sedala i pričala o Mateji po satima. Prosto nisam mogla da izvršim te neke stvari, tako da generalno svi odnosi koji su se nakon njega u realitiju desili su bili neki moji očajnički pokušaji da ja taj odnos prebolim. Da, ali ti si neka osoba koja se u svakom odnosu pružila sebe, mogu da ugaže maksimum. Zato što sam svaki tvoj mogući odnos ispratio i negde ti se nikad ne vrati ono koliko zaslužuješ, nego negde dala si, uvek daš maksimum i stvarno i promeniš se i potrudiš se i sva ta neka slika koju ljudi predstavljaju od tebi i mediji pogrešno. Izvini, moram ti prekinem, znaš kad sam počela to da radim? Kad sam izgubila Mateju. Za njega se nisam promenila. Da, sada maksimum treba da da svom detetu. Da, sad je skroz neka nova dimenzija. Svu tu ljubav što bi možda prebacila nekog sledećeg sledećeg Mateju, sledećeg Danila, nebitno koje ime, ti tu ljubav samo preusmeriš i povećaš za to dete, zato što će to dete da sutra odrasta mnogo drugačije i bolje nego ti kad ima nekog iza leđa. Moja najveća ljubav i moja prva ljubav jeste zapravo Nikolaj. Ja sam to shvatila u momentu, ne kad sam ga rodila, prosto taj... I poslednja. Tako je. Prvih mesec, 2, 3 ti si nekako si totalno izgubljen. Ja kad sam čula njega da se meni obraća sa mama, ja na primjer da odem do toaleta, vidim njega, on ide za mnom. Ako gde si preti pošao, taj moment ja ljudi vama ne mogu da objasnim. Ne postoji muškarac koji... Ja sam na primjer se pomirala s tim. Čak sam to rekla i od svog deteta. Ja više sa muškarcem neću živjeti.
Znači, meni je moj sin dovoljan. Imam i april, daj Bože, to ostvarit ću te neke snove koje imam, da imam i dvorište i te neke stvari, imaću životinje, imam svoje dete, ništa mi drugo ne treba na ovom svetu. Da ja za nekim tu trčim po kući. A stani, april je onaj pas od tebi od ša. Nije od meni od ša, ja sam ga sami sebi kupila i nakon 2 dana dobro, ima pesma April, ima to se, April se on je plakao za tim Kerom. To je već malo žalosno kad je čovjek 3 povoda je kuća naše dete. A gledaj ovo sad, aj ti si prošla toliko dugo kroz reality, koliko si imala godina kad si ušla prvi put? Tek sam napunila 19. Znati, klinka. Pazi sad ovo. Kako si ti savjetovala Anu kada je sve krenulo se dešava? Pazi, ti si neko ko je prošao, a na prvi put se susreće, nije ušla ona, nego je imala priliku da gleda. Da, ja sam Ani bila Tara koja je meni trebala tada, ako me razumeš. Ja sam sve gde sam ja grešila, sve gde sam se ja opekla i sve nešto što sam propustila, ja sam to Ani pokušala da objasnim da ne radi iste stvari kao i ja, međutim, to je taj moment, primjer, nas da smo sele posle celog tog haosa, ja je pitam, rekao, jel si mogla da zamisliš da sve ono što ti pričala da ima veze sa životom? Ona kaže, uopšte. Prosto ti dok taj reality ne osjetiš na svojoj koži, dok ne prođeš tim paklom, tim džabe tebi i savjeti sve živo na ovom svijetu. To je. Džabe. Kakvi su ti bili ti prvi dani kad ušao u reality, sve ono srećna si, podrška si, svi ti šalju poruke ko vas zna, znaš, javljaju ti se prijatelji i komšiji. Kada sam ušla u reality? Ne, kada je on tek ušao u reality. Kako je tvoje funkcionisanje bilo na polju i onda, na primjer, prvi neki ti pogledi kada su krenuli, pa kad ti stiže prva poruka, jesi vidjela? Uvijek krene u reality od pogleda, ono famozni pogled, naš ispod nazora. Pa krenuo je prvi pogled od Alex. To je bilo sa njom, tvoje bivše, izvini, molim te. Ne. Pa ne znam, ja sam onako, u principu on se držao ta neka 2 meseca stabilno kao. Stabilno loše. Stabilno loše, da, u stvari je to samo, jel te, se merkalo onako period adaptacije da vidimo kako ćemo i šta ćemo. A onda kada je ušla, jesi oprala zubiće ili kako već da kažem. Helga neka bude. Helga, da, onda... Njevojko! Izvinjam se. Onda je meni bilo prosto jasno da kreće nameštena priča. To je moje mišljenje, znaš. To nikad nisam rekla, ali ja mislim da je tu definitivno tako. Misliš da je ona dobila neki zadatak? Da. Ali znaš kako, može priča da krene namešteno, ali, na primjer, granice do kojih su dolazili svi ti neki odnosi, šta su radili, do koje mere su išli. Mislim da, znaš, da to nešto ti baš treba da si ono... Ne, daleko prvo da može da se namesti da neko nije normalan i tako te neke stvari, ali da kažemo oni daju ti neke te vetar u leđa, stigne neko 2-3 pitanjice i ti već znaš šta treba da radiš, mislim. Dobro, da, osjeti se u kom smeru treba da ide reality kroz sve moguće. Tako je. Mislim, bez nekih, da kažemo, tih unutra jasnih naznaka, tačno se znalo gdje će šta da ide. Da, pa znaš otprilike šta se dobro se plasira da ide. Kako si ti tada podnosila sve to? Znači, počinje se dešava. Ti si nekog... Koliko ste ti Zvezdan dugo bili zajedno? 13 godina. 13 godina. On je u tom periodu bio u zatvoru? Jeste, on je u tom periodu bio u zatvoru 4 godine. Izašao iz zatvora, bio je godinu i po dana kod kuće i desio se reality. I ti si sve vreme si ga čekala. Bila si u kontaktu sa njegovim ocem. Znači sve normalno. Pa vidiš, deki, ja nisam sa njegovim ocem bila od 13 godina. Ja sam s njegovim ocem kao i on, ali neću pričati u njegovo ime, već u svoje nisam imala nikakav neki poseban odnos, niti je to čovek s kojim sam ja gradila odnose. Mi smo se za tih 13 godina vidjeli, da kažemo, 20-ak puta i 2 puta otišli na neki ručak pre x godina. Tako da se njegov otac uključio u to kada je on ušao u reality. Njegov sin, čekala sam ga, da, svo to vreme dok nije bio tu. Si išla u posete? Išla sam naravno svaki mesec u posetu, radila sam sa njegovom majkom, to sam već 1000 puta ispričala, živela. A sad sve posle toga je njegov obraz nijemo, ja sam tu vrlo čista i vrlo se lepo ogledam ujutru kad ustanem, a sve ono što sam kasnije izgovorila i što je bilo i što sam pričala, to je reality. Ne, samo stvari, zato što negde svi kad izađu iz zatvora kao imaju kodekse, principe... Ovdje nula sva. Pa nema, on apsolutno... Uglavnom se predstavljaju takvim ljudima, onda su iz eminentnog dela Beograda, to još daje na značaju, to je kao, znaš, ono, samo kao kači sebi neke titule imaginarne i onda uđe u reality i, na primjer, osoba koja ti je bila tu za sve i svašta, za šta možda se obratiš, neko ko te čekao... Pa apsolutno za sve, ja to moram da kažem. Ja sam bila njemu apsolutno za sve tu i kao prijatelj, i kao drug, i kao žena, i kao neko na kog je moglo da se osloni.
Ali, mislim, između ostalo, kako je to sramota za jednog muškarca da te žena finansira 10 i kusur godina, da ti drži faktički, da te nuška kao dete malo kod kući, da ti uzmeš da morat ćete da me bipujete, se poteraš po svemu tome. Mislim, dobro, jeste. I na sve to Učinio pričaš mi tu, uslugu, ja verujem. sam beogradski asfalt, ja sam taj kao mangup. Ko si bre ti, dečko? Prvo, za mene muškarac nije muškarac ako može da povisi tona, kamoli ruku na ženu. Da neko, ti si ženu, izvini Ana što pričam o ovim stvarima, oni nju tuku 10 i kusur godina. Ali to nije kao uzeo i tuk, nego on bio što više ima štovit, pa je tu i vezivo, kosi i tako dalje. Mislim, ljudi, to uopšte nisu male stvari. I onda na sve to, ti si ceo taj pola perioda bio u zatvoru, pola perioda je tuko, a ceo taj period uzimao pare od nje, hranu od nje, sve živo od nje, da ne pričam taj emotional support i taj moment moralne podrške, psihičkog umirenja i tako dalje. Onda otišao, spavao sa 2 ili 3, koliko već devojaka, na njene oči na sred televizije. Onda je vređao na istoj toj televiziji, izašao, živiš s ćaletom pod kirijom od 300-400 eura i misliš da si neki frajer i mangup. I prosiš na TikToku. Ti si mene klošar. Za mene muškarac nije to. Za mene muškarac, evo na primjer, izabrao si, imao si greške, da kažemo u najgorem slučaju da mu izbrišemo i to što je radio 13 godina. Pa zahvali se ženi. Uzmi pola novca kog si zaradio, daj njoj, vrati svoje dugove. On mora tima, oni mogu samo poštovanjem da se nekad je poštovanje mnogo veća. Ma ne može samo poštovanje, posle toliko grešaka, pa treba napraviti tektonski poremećaj da minimalno tog poštovanja pokaže prema njega. Ne, on kad je ušao, on je trebao da ispoštuje nju, da zaradi pare, da izađe, da naprave nešto. Jer ja znam kada sam se ja prvi put čuo sa Anom, to je bilo skroz normalna komunikacija, ništa tad nije se specijalno ni dešavalo ni sa jedne ni sa druge strane, ali je bilo naznaka. I ja ni kažem to je to, nema, to čim jednom krene, to se ne zaustavlja, tačno vidiš. Kad kod u WC, kad se vraća, da li je seo naspram, to tačno gađaju mesta. To ne može da vidi neko ko nije bio u realitiju. Ja njoj kažem, gotovo je. Nema što ona kaže, već sam smršala, ne mogu da jedem, sve me nervira. Ja kažem, samo nemoj da uđeš u reality. Da, Dejan znači, sve radi, vidi, biće teško. Rekao si mi ugasi televizor, izbriši sve mreže, nemoj ništa da te ne zanima. Dođeš kući, ugasiš, idi gore, pusti film. Koliko bila sam ti se hvalila, uspjela sam kao jedan dan. Da. Ali to je stvarno paranoja. Kad te uvuče sve to, zato što ljudi koji prate, jedva čekaju tvoje komentari, to onda krene zavrzlama. Kako je, na primjer, pre nego što si odlučila da uđeš u reality? Znači, videla si šta se dešava, krenula je Anđela, krenula je sva ta priča. Pa on je mene već ostavio. Ne. Da, ali ti i dalje to emotivno sve proživljavaš, tebi i dalje to rekao pa rekao, ali sve dok ti sama to sa sobom ne uradiš, može onda kažeš šta god hoćeš. Kakva je tvoja bila ona prva slika njih? Jel pamtiš i dalje tu nešto što te onako baš jako pogodilo? Pamtim. Želiš da ti kažem šta? Da. Pamtim, to je ona gde stoje džakovi, kako se to zove? Radionica. Radionicu pamtim. Tu je sedeo sa njom nešto, zagrlili su se i onda je on rekao sad ću da kažem da, znaš, zaljubio sam se i sad ću da je ostavim i da je kažem da ne dolazi. To više pamtim nego kada me je ostavio, kada je ustao i rekao. Da, to su neke slike koje... Šta si ti do nje savjetovao tada? Nismo se mi tad čuli. Nismo se čuli taj period, čuli smo se period kad je se ono već zahuktalo da ona uđe. Ja sam joj davala iste savjete kao i ti, da prosto... Opet, davala sam savjete znajući šta je trauma bonding i pokušavala sam nekako ja faktički da se ja podmilim, ne znam kako to da kažem, da uđem pod kožu, maltene ja nju da izmanipulišem, da pokušam nekako da je stavim do znanja da ne treba da uđe. Međutim, nema šanse. Nije bilo uopšte šanse. Vidi, sad mi pričamo danas, znaš, meni je ta devojka kogod da je učinila zaista jednu uslugu. Da, učinila mi je uslugu, znaš. Ali ja sam tada ušla, meni je bio povređeni ego i sujeta i sve o godine i sve što sam proživjela. Nije bilo šanse da se ja zaustavim da ja tamo ne uđem. Ma njoj se vratilo i 10 godina što je trpela svaki dinar i cent koji mu je dala, svaki poljubac pogled sa Aleksandrom, pa sa Majom, pa sa ovom, sa svakom živom, razumeš? Njoj se tu nakupilo, Bože me sačuva i gneva, što ona kaže ego i kompleks. Žene generalno imaju manje izražen ego i te komplekse, međutim kada ženi stvarno sruše što ne u stanju da pokusi ceo svet. A je li te koštalo to sad kad pogledaš? Je li te koštalo taj ulazak? Čega? Pa svega nekako, generalno, mira. Izložila si se da svako od tebi može da kaže sve najgore. Da, to... Znaš šta, prvi sam ja bio koji sam o tebi, mislim, nisam ja nešto puno, ali kada sam imao ono, mislim da sam 2-3 intervjua dao, zato što mislim da bi bila abnormalno jača da je možda nisi ušla.
Znaš, da si negde onako po strani se držala, na primjer, žena od Ša, Ivana, i Janjuševa žena. Tako, mislim, za Janjuševu ženu ne znam šta bih rekla iz razloga što mu je se vraćala nakon svega, ali za Ivanu... Dobro, to su neki njihovi privatni, kao ko zna šta se tu sve dešava iza kamere i svega. Ispada da je dogovor neki da to sve namera radi zbog para. Pa ne mora, možda Janjuša nema nigde gde drugo da ode, pa ga možda ona dočeka ili pruži mu tu da bude dok ćerka ili ipak... Ne znam, ne mogu da uđem. Meni kad Janjuš bude, baš mogu bi to proveriti. Ali govorim samo za kontu nju, kad nju izdvojim iz tog para, to su jedine dve žene koje se nisu pojavile u realitiju. I mislim da negde ti si nekog i ostavila sliku na početku jake žene, sposobne žene. Sve ja to jesam. Znam, ali onda negde to kada si ušla počelo vremenom da pada, jer si imala, na primjer, napolju kumu koju smo spomenuli. Koliki ti je ona kamen spoticanja? Pa ona je neko ko je apsolutno pričao sve dijametralno suprotno od onoga što jeste, pritom je lagala, izmišljala. Sad, Eki, ja moram da kažem da sam ja sve te ljude tužila i da ja moram jako da vodim računa šta ti pričam ovde i tu istu kumu. Ona je žena koja smo bili prisutni, slušali ste dok sam ja bila unutra šta je izmišljala, znaš. Jedan dan je jedno, jedan dan želim da se pomirim sa njim, pa onda ona sumnja da ćemo se pomiriti, pa me brani, pa me ne brani, znaš. Tako da sve je to vodilo ka tome jasno i glasno da ona želi da uđe u taj reality gde jeste danas. Ali se tu postavlja jedno veće pitanje, ok, svako može da komentariše mene, kada bi ovde sa nama u studiju sada bio neki psiholog ili psihijatar, on bi tekako umeo ovom narodu da objasni šta se sa mnom dešavalo i zašto sam se ja tako ponašala. Ja o tome ne želim da se pravdam više nikome. Sve to ima svoje konsekvence, zbog čega sam se ja tako ponašala, dugi niz godina nečeg drugog, da bi ja morala to da uradim, da bi ja morala da izmerim tu čuvenu temperaturu, da bi ja morala ovo ili ono, zato što taj osjećaj krivice je toliko usađen u tebe da ti prosto uvek misliš da ćeš ti biti taj koji je kriv za sve što taj neko drugi radi. Tako je. To sam prosto uprostila, to je jedna vrlo duboka i temeljna tema koja se bavila naša koleginica Snežana Datkić u podcastu i baš je pričala o toj temi i vrlo lepa je poučna emisija. Evo ja se ježim, prosto ne možeš ti ljudima objasniti. I volala bi da, eto, gledaoci koji ovo sada gledaju, baš pogledaju tu emisiju, da bi me donekle shvatili ako uopšte žele. Mene ne zanimaju ni ti reality fanatici koji sede i pričaju da sam njanjava, kakav mi je glas, kakav mi nije glas, baš me briga. Ja sam ovo što jesam, ja jesam ta Ana koja je ušla tako i pitala se, oprala zubići i šmekeru šta je bilo, sad sam ja došla. Ali prosto trebao je vremenski period da ja opet budem ovo što jesam u odnosu i na nešto drugo. A i ne treba se ženi zamerati i ne treba se na ženu ljutiti i ne treba od žena očekivati previše, pogotovo kad su takvi emotivni odnosi u pitanju. Pa najviše žena i zameraju odmah da ti kažeš. Normalno je da ona bude najjača na svetu, a da pred tim nekim za kog ima usađenu krivicu u sebi i da padne i da bude slaba i da padne u vodu sve što je ikada rekla pre toga. Tako da, najveći problem je što su, kako je ono, žene najveći vuk. Apsolutno. Nažalost. Mene najviše vole muškarci, odmah da ti kažem. I mnogo mi drago. Ne volim niko. Ja, ne, uvek kroz reality kada uđe žena i kada krene nešto, žena da može drugu ženu raznela bi je. Znači, pogotovo ako je malo bitnija i lepo izgleda, zna da se obuče, to je već haos. Da, pogotovo po komentarima. To kod vas muškaraca, na primjer, nema. Kod nas žena... Zato što bi bili svi bajkoviti kao Ša. Meni samo zato žao što nisam muškarac, jer ja ne mogu sebi ni da nađem ni odgovarajuću prijateljicu. Sad, gde god da se pojavim, ja ili bilo koja žena na ovom svetu koja ima malo više da kaže i malo je pametnija, automatski dobijaš one poglede ispod oka i tako te neke stvari. Tako da baš je tužno dokle smo mi žene sebe dovele da u 21. veku nemamo podrške jedna drugih, a na kraju da ona ko će da nas zaštiti ako ne sam. Ali ti sad te pričala, Ana, o ti psihičkim profilima. Sad kad pogledaš, na primjer, Ša, znaš s kim si bila? Jel ti vidiš njegov psihički profil koji je to level? Ja bi tu 3 dana mogla da pričam, iskreno, jer opet kažem, ja sam mnogo je on gore stvari radio napolju nego što ih radi na televiziji. Vanja Ignjatović je skoro gostovala kod naše kolege Stefana u emisiji Pretres. Slične stvari su se dešavale i u našem odnosu, međutim, koja je velika razlika između mene i sad, žao mi je što moram da ubrojim, ali da ubrojeću njegovu bivšu suprugu i njegove bivše devojke, Vanje, Mijone i tako dalje i mene, jer sam ja jedino odgovarala. Ja sam se jedina branila. Ja sam jedina pokušavala da odem i tako te neke stvari, dok su, evo, na primjer, i Mijona koja sedi i sluša to. Ja ne znam kako može neko da leži, da spava i da sluša da mu se 9 sati neko obraća. Ljudi kao, mene neko... Ovo je spiranje mozga. Mene neko zajebava ovde. Znaš kao, i kao okej su s tim.
prosto imaš neke žene koje ne znaju da se odbrane ili ne vide šta im se dešava. Ja mislim da je to bio slučaj i kod njegove bivše supruge, i kod Vanje, i kod Mijone. Ja sam negde imala mnogo manju emociju, mislim, maltene nepostojeću prema njemu, tako da sam ja tačno mogla da vidim o čemu se radi. A što se tiče spoljnog sveta i tih nekih stvari, ja sam u više navrata gledala njega kako sebe udara pesnicama, ali bukvalno i sve snage u glavu. Znači to da ima svuda i tako dalje. Pretio mi da će mi baciti kuću od meseci i po dana preko solitera zato što je to plod naše ljubavi i kuća mora da umre ako se mi razilazimo. Te neke stvari koje, kad ti neko to izgovori, pritom ja sam u tom trenutku bila sama sa njim u stanu, zaključenom, nisam mogla da izađem, niti mi je to dozvoljavao. Na kraju sam zvala njegovu sestru koja je na kraju došla, smirila me, a njegova strana porodica, brat je došao sa oružjem, mislivši da ću ja ne znam šta da uradim sa svojih 40 kila bilo kome i tako dalje. Tako da to je odnos koji je na mene ostavio velikog traga, a što se tiče njegovog psihičkog stanja, ja bih mu tu prilepila baš dosta nekih stvari. Pre svega jednu ozbiljnu emotivnu nezrlost, gde ne znam da ste primetili, on kad se ljuti, on radi kao... To je kao dete... Pali mu zvečka. Ne, bukvalno mu pali zvečka. To ti je, na primjer, dete od 4-5 godina kad ne dobije igračku, sladoled ili ne znam ti nije šta. Po tome ti vidiš da je njegovo psihička, kako se to kaže, mogućnosti uopšte nisu na našim frekvencama, bre ljudi, bre, on je dete. Pre svega dete. Infantilan je. Nije sazreo emotivno. Da, na sve to dodala bi veliki strah od ostavljanja i svega toga, to je on meni lično pričao da je njegova majka uslovno rečeno kinjila, ne znam, stvarno drugi izraz, maltretirala, ugnjetavala psihički celog života, da ne vredi ništa, da je niko, da je nula i tako dalje. Ne podrštavala. I kada ti tvoja majka priča sve te stvari 40 godina, naravno da ti tražiš ženu koja će takve stvari da ti radi. Zar ne? Vraćamo se i na taj traumobonding. A na sve to bi mu pripisala i blaži oblik šizofrenije, jer on sve vreme umišlja da se neke stvari dešavaju koje se ne dešavaju. Gledala si, nisi gledala. Nisam znala, ja sam upoznala sa vama, ste ste doktor. Da, apsolutno, ne, ja sam donela i diplomu do sertifikata. Ljudi, ja sam magistrirala, ja se stvarno ne zezam, stvarno, znači imam takve jedne slučajeve u životu svom i na kraju dana ja sam, da li kroz reality, da li kroz sve te odnose, ja sam uvedila sebe da sam ja slučaj. I onda kad sam sela i kao krenula da zapisujem šta ko radi, kako ko razmišlja i tako dalje, ja sam skapirala da sam ja najzdravija žena na svetu. Dobro, ponašaš se normalno. Ja sam, Ana, živeo sa Tarom u tom odnosu kad je bila. Znaš ti šta je to tamo bilo? Neverovatno. Ne znam. To je od ujutru do uveče. Ja znam da je došla posle toga kod nas. Nije imala da kada je se izašla. Njena ćerka je došla po mene. Stvarno? Kad sam izašla, da. Mene su izbacili u papučama krvavim. Ja sam bila cijela krvavina od svoje rođene krvi. Izbacili su me na ulicu i dali su mi budžet, srednji budžet od 3000 dinara, po 10 dinara da imam za taksi. Koje sam ja naravno ostavila za hranu u slučaju... Nije imala gde i onda je moja čerka mene zvala, ali može, nema tale da izbacili su da se istušira, dođu da kažem, bože, naravno, nek dete dođe. I tu je bio i ljuban, otišla sam, istuširala sam se, sredila sam se, ali hoću da kažem da generalno sve to što je mene navodilo na takvu agresiju, ja, na primjer, evo u ovom odnosu ne pokazujem nikakvu agresiju i niti sam im pokazivala 2 godine, to možete da pitate i oca mog deteta. Možda ja sam imala trenutke da sam ja nešto kao vikala, možda u 2-3 navrata. Ja prosto, moj karakter, ja sam bezobrazna, arogantna, imam ja to u sebi, daleko bilo da nemam. Ali u momentu kad već imam 24 godine i dete stvarno niti ima prostora za takvim stvarima, niti se meni takve emocije bude. Što se tiče Nenada konkretno, ja opet kažem, ja legam da spavam, on mi 7 sati priča na uvo. Ja tipa u jednom trenutku me probudi, ja opet zaspim, probudim, opet zaspim. Stvari, bili bi dobar par Ša i Zvezdan. I Gutalica. I Zvezdan, zajedno s njima. Nije Zvezdan da zajedno s njima. A ne bih, ja nisam rekla to. To da se psihički maltretiraju, da se psihički maltretiraju između sebe. Pomogla Tari tada kad je izašla, posle ona preporučila Zvezdana i na kraju ona pomogla indirektno i tebi. Jeste. Sad, kako je vaše mišljenje o Helgi? Eto, tako da je nazovem. Naprimjer, obe ste imale raspravu sa njom, Tara posebno, ti si posebno imala odnos sa njom zato što stvarno ti se uplela baš u život. Tari je to više onako to bilo kao negde malo kroz reality. Da. Kako je tvoje mišljenje uopšte o njoj? Evo, sinoć je, molite, samo sinoć je gostovala u jednoj emisiji gde se ti spominješ kao drugoplasirana ili kao... Da, nemam više ni ime. Nemaš ni ime, da, izgubila si identitet, izgleda ličnu kartu. Totalno sam izgubila. A ceo reality se zasniva na meni. Toliko su me spomenjali, sad sam bez imena. Pa zato što nisi radila kako su noći. Tako nisi zadržala tamo da pravi pare na tebi. Da. Jel te povredi to? Jel ti iznervira? Ne kao povredi kao imam kao sad paču, nego to ne znaš ono remont, sad ću ja da kažem. Ne, deki, da ti kažem, ja sam tu fazu prošla. To kad sam izašla pa gledala komentare, slušala šta je ovaj rekao, ja sam to stvarno teško proživljavala. Sada baš me briga. Što se nje tiče kako mišljenje imam o njoj, nemam ga uopšte. Interesantno mi je da neko ko je tužio tu televiziju, rekao sve najgore, tužio medije, nema šta nije
Ja znam da je ona čak i smišljala, to svi znamo, da se vrati u taj reality, da pokuša sebi da naudi svašta nešto iz toga rekla pa porekla. Znači ona je bukvalno na čelnik udarila. Da. Kako ne, ima i pa audio kako zapis u ne. svemu tome. Mislim da ti pretiš nekome da ćeš pred izbore da mu zatvoriš televiziju time što ćeš da iskapiš sebe na nacionalnoj frekvenciji i da taj neko te pusti u zgradu. Mislim, stvarno svaka čast. Mislim. I dođeš, znaš, i sedneš onako kulturno kao damski i pričaš o meni bezimeno i ne znam zašto sam ja problem njoj kada ja nisam apsolutno ništa njoj uradila. A na sve to praviš od sebe žrtvu, a poistovećuješ mene sa čovekom koji je bio nasilan prema tebi. Gde je tu logika? To je ženi najveći vuk. Jel me shvatiš? Pošto je on tužen za nasilje, a sada smo mi u dogovoru i mi smo napravili. Ja ne znam kako može da se napravi dogovor dvoje ljudi koji su zajedno, a da taj čovek mene ceo taj reality psihički uništava. Gde je tu dogovor? Dogovor se drugačije gradi, ali ne bih se na to... Teorije zavere, upravo to hoću da kažem. To je ono što sam na početku, da neki ljudi su jednostavno mentalno ograničeni, poput Helge. Ona je djevojka koja prosto nema... Kažeš jednom to. Djevojko! Ne može uopšte da razmišlja ono toliko duboko da bi ona, na primjer, razumela da je Ana žrtva, da je ona žrtva, da šta god Ana njoj kaže im potpuno pravo, da ona treba da prećuti, da na kraju dana i kad krene sve nizbrdo da je Ana ta koja bi joj pružila ruku. Ana je ta koja bi joj sigurno pružila ruku i bilo je situacije gdje Ana davala izjave kada je to nasilje obelodanjeno i tako dalje, gdje je Ana naravno rekla da je na ženskoj strani tu po cenu života. Mislim, baš, a to sama ta činjenica šta ona radi tamo, nema gde. Nema gde jadna. Pa znaš kako, deki, njen prosto maksimum gde može da završi je upravo to. Znaš, reality, ona dalje od toga ni ne vidi, to je apsolutno nešto gde se... Možda da je neku mučenu emisiju nešto. Pa ne, ona je ovde imala i tekako dobre uslove, i tekako imala studijsku emisiju, tako da prokockati... Dobro, ovo je televizija, oni imaju onu pod televiziju gde je taj šljam koji iskoriste godinu, dve, taj šljam gurnu tamo. Ali pazi, Helga je bila tužila, mislim, tužila Zvezdana. Za nasilje. Ali nekdo dok je trajao reality, ona se negde sprdala sa tvojom temom. Sve vreme. Kada ti kreneš da pričaš svoju priču, šta se sve dešavalo, ona negde to kao nije moguće. Ma ne, nije mi moguće. Ona reka da ja lažem, da ja direktno njega provociram, da ja utičem na njegovo zdravlje, da on nije takav, da je on predivan i da nežan čovek. Cica Mica, da. Nikada, ali ja ću ti reći, ona je sve to znala i vrlo je jasno kakvu igru igrala, mislim, i svi tamo su i tekako od tog zamišljenog, jel te, reditelja, nevidljivog, u stvari nezamišljenog, uloge podeljene. Znaš, meni sada kada pričam iz ove perspektive je vrlo jasna, ja ovu sezonu ni ne pratim, pratila sam, opet kažem ti, u početku, ali sad više, mislim, sezona pukla, apsolutno, ne znam, spremaju se za dobru osmicu da bude, da osole kako treba. Pa da. Ako uopšte dobiju pravo države. Ako ona bude ulazila, ulazit će vratno sa bananama. I to sam htjela da ti kažem. Znaš, da sam ja neka fabrika banana, pa da je to bilo loše, da sam mi prodala neke buđave loše banane. Ja bi razumela što su ona toliko mene sada, znaš, pominje sad, ali ne kapiram. Evo Tara, evo ti si, znači, tvoji istorije su grmeli. Ma ne, Tara je objašnjena. Tara je došla, bila na stranici Stara, ona je Aska, gde su prepisali i kačili to, ona ima 300 godina, ima 10 godina sigurno. Imam i ja taj Ask FM, šta više, ali tamo su moji odgovori na pitanja sasvim normalno. Normalni, u smislu kad ti si nju raznala. Pre svega bih rekla, i ne znam uopšte odakle bilo kome ideja da krene na mene. Pogotovo bez razloga. Razumem da je s razlogom, debelim nekim sad, da sam ja nekome stvarno neko zlo ili štetu načinila životu. Ja iskreno da sad nisam upoznala osobu koja je došla i rekla mi ti si meni život upropastila. Niko, osim onog jadnog Nenada, ali vidim, evo svaka mu ga upropasti, jadan sve. Suza mi iz leđa teku. Tako da što se toga tiče, ja stvarno ne mislim da sam ja nekome konkretno zlo načinila u životu. I ja isto smatram da sam Ivanu spasila, ovom Nenadu, jel te, ubrzala put kad Laze Lazarević i tako dalje, tako da stvarno sam im svima pomogla u životu, bar ja tako vidim. A što se tiče Anđela, ona je mene bez ikakvog razloga u prvom realitiju gde smo se upoznale, to je bila taj, mislim da je Petica bila u pitanju, da. To je bio njen prvi reality i ona je tu ušla u odnos sa Mateom.
I nakon par mjeseci ja sam ušla, da, ja sam osjećala neki vid žala za tom vezom. Ja ne mogu da kažem da sam ja Mateju volela, da sam ja umirala za njim istim intenzitetom i 3 godine kasnije, ali neki žal je postojao. I naravno da sam uvek želela da vidim i šta radi, šta jede i da li mu treba nešto i ne znam ti nešto, prosto to je takva sam generalno. I tako je jednom prilikom došla Anđela i bio je rođendan od Sanje Grujić. I ja sam otišla ranije sa rođendana, imala sam slomljenu ruku, taj period baš mi nije bilo nešto dobro, zato što mi je gospodin Šao oteo psa van realitija, nebitno. I bila mi je slomljena ruka, ja sam otišla ranije da spavam jer sam baš imala bolove. Anđela je uletala u sobu i krenula da priča, meni ste ukrali medvediće i ajde, sve to bi mogla da razumem da ona bukvalno nije njakala iznad mog kreveta, znači s tim ja ne mogu podnesem žene koje tako pričaju. Znači, ajde, to na stranu. Krenula je s tim optužbom, ja sam ustala, rekla sam izvini, pošto vidim da meni indirektno, jao, tebi nisam, i rekao, dobro, Anđela, rekao, stvarno nemam 12 godina, sad prepiram, jesi, nisi, vidim da me optužuješ, šta sam ti ukrala? I ona kaže, medvediće koji smo dobili, Mate i ja, ti si ljubomorna. I rekao, ne, ja nisam ljubomorna, nemam na što da budem, rekao, prikaz Božija, pre svega. Kao drugo, rekao, nisam ti ukrala ništa, rekao, ja ovde spavam. Ona je narednih 15 dana vodila debatu, voditelj jedan, voditelj sa te televizije, bacio rovca kao možda je Tara i ona to preozbiljno shvatila. Klasika. I posle 2 nedelje su rekli kao Tara nema veze s tim. I ona to nije znala šta će jadna i nastavila da me napada. Ona me ne napadala do kraja te sezone, po izlasku iz te sezone. Ali gledaj sad ovo, moram te prekinem. Njoj su tada napadi, Tijana nisi bila tada, njoj su tada napadi mogli da prolaze. Ona je u toj sezoni bila oličenje dobrote. Presveta. Presveta. Ona oreole imala iznad glave. Ne, niko bolji od nje nije. Ona je i spremi se i obuče se i kulturna i vaspitana. Iz dobre porodice, neće da se poljubi sa momkom, neće da se drži. Ona nije htjela da spava pored momka dok to ne bude kao malo da se uđu. Ja imam jednu ekskluzivu za tebe, hoćeš? Kako? Još jednu ekskluzivu. Hajde, volim to, već mi prolazi. Niko ne zna, sad ću prvi put kod tebe da kažem. Kad sam bila na razgovoru da se dogovorim sa čelnicima, rečeno mi je da su Matija i ona imali seksualni odnos u nekom šteku tamo u realitiju. Sad ja ne znam da li vi znate da su ti štekovi. Ima jedan ispred spoljnog toaleta. I da, to mi je rekla lično mi je i personalno izgovoreno i da je ona bila sa njim. Šta, uz zid? Ne, ne, bitno Tara, nemoj da ljubomorišeš sada. Ne, moj. Bitno da li uza zid ili uz drvo tamo od štale kod ponija ili na selu. Čovjek imala godinu dana na jednu, mislim, ko može bude koga ljubomoran. Tada se bila dešavala situacija gdje je ona predstavljena kao ličenje svega dobrog. Kada je Mateja hteo da kaže, pošto ona glumila kako ona neće s njim da se ljubi, da ovo u stvari su oni imali seks. To sada, eto, na primjer, može se zaključi. On je rekao, nemoj da ja moram da pričam i onda ustane Lepi Mića i on brani, šta ćeš ti devojku? I to krene tako. I od nje se baš pravila slika na silu da je ona idealna i u tom trenutku išla je priča kroz kuću da ona ima neku drugaricu. Popadiju. Ne, na Porto Montenegro. Porto Montenegro, ne Popadija, nego ona na Ž, neka Željka. Ima neka koja je zove kada treba da se vrše usluge raznorazne. Raznorazne, da. Ovo nisam znala ko bi je platio majku svetu. Slušaj, na primjer, odjednom se čuje da kao postoji neka prodavačica ljubavi, ali to se ne uzima kao za istinu. Znaš, to je lupa neku gluposti tamo. Da, nikako, to je prosto nemoguće. Da bi došla sezona 6. Da, gde je... Gde je ona bila učiteljica ljubavi. Da. Ne prodavačica, nego učiteljica. Da, gde ono iz neznanja upisivala su školu, postala je dekan toga. Pa ne bih ja rekla da je ona bila učiteljica, zato što ona nema šta koga da nauči. Ona može samo neke druge stvari tamo da radi. Ja nisam iz te generacije, ja sam iz generacije prosto gde čovek se upozna i izađe, radi neke druge lepe kulturne stvari, te gasove i te neke... Miške. Nožne prste. Prosto te fetiše u mojoj generaciji, meni to nije normalno, ja to ne mogu da opravdam. Sada na televiziji nacionalnoj prodavati maglu, a dođi da ti pomirišem i da ti objasnim. Ima kada su izašli snimci gde je ona radniku Hajpa BiH slala one glasovne poruke gde mu je pretila, gde mu je i mrtvo i živo i nema šta mu je spomenula pokojnu majku. Da, ja se sećam koliko se ona ježila ako neko slučajno spominje njenu. Evo ja ću ispričati jednu situaciju. Ja sam bio osuđen tad maksimalno jer sam samo rekao nemoj da udaraš mene na moju bolnu stranu da ne bi ja morao tebe. Pa ja sam samo za decu bila, pošto mi je decu vređala. Da, ali koliko je bila pravljena da je fina,
toliko je na kraju sledeće godine uradila sve drugo. To je problem. Ali deki uvek mora da izađe tvoje pravo lice, znaš? Kad tad u kakvim god situacijama. Ja mislim da koliko god da se ona pravila da je fina, da su u tom njenom prvom realitiju učesnici mnogo videli. Mi među nama si tekako pričala da ona nema fot finoće. Pritom, to spominje porodice. Isto, ja sam sličnu vrlo situaciju imala sa njom. Ja sam vrlo direktna i iskrena osoba. Ja ako hoću nekom da pretim, ja mu pretim. Kažem, čao, ja ću ti polomiti sve što imaš u telu, svaku kosu i tako dalje. Stvarno nemam taj problem da ja sam nešto indirektno između redova i tako dalje. Isto sam tako i sa njom vodila te rasprave da je ona konstantno ustala i pričala Tara nas proganja i tako dalje. Ja sam rekla, ja tebe stvarno, rekao, Anđela, razumem, rekao, ali ja s tobom ne mogu da se raspravljam, rekao, na istoj frekvenciji, prosto zbog tvojih psihičkih ograničenja. Opet kažem, ti si za mene devojka koja dolazi iz dobre porodice, bla, bla, bla. Pa ti si devojka koja ne dolazi iz dobre porodice i nikad nećeš moći da se promeniš zašto dolaziš iz porodice kako dolaziš. A komentari, Tara, sram te bilo. Ljudi, bre, da čujete šta mi devojka priča. Ja mogu da zamislim kako će se hejteri popaliti sad u ovoj emisiji. Ali ja ih ovom prilikom zaista puno pozdravljam. Tu su sve spršane babe koje su po žutim svetom i ukradenim Wi-Fi-om i tako da... I sa pljugom ustima i... Pa znaš situaciju kada je ušla rekla, ha! Sada sam saznala, Tara Simov je bila sa tvojom ćerkom i družila se i bila je kod tebe u stanu. I šta to znači? Ne razumijem da smo šta radili. Pa tad sam te ja pozdravljala u kameru. Ali šta smo mi radili? Pa ništa, ali prosto. Pritom Ana je ušla i dođe dobar dan, dobar dan. Pa ne, to je kao u fazonu da ona dokaže ljudima zašto možda ona na nju napada kao mimo svega, kao da si povezana i ti. Zato što je ona bila sa Matejom 2 godine pre toga, ja 4 godine pre toga i mi smo sve to zapamtili. Žena ostvarena sa 2 dece, idem ja sad da osvetim Taru Simovu. Bre, ljudi, kako možeš tako da razmišljaš? Teorije zavere su čudo, veruj mi. Ima tu i teorije zavere, ali ona je glupa. Ali pazi, juče na gostovanju dok sam pratio emisiju, to je toliko nekih nelogičnosti bilo. Da li želite da prođemo kroz te nelogičnosti? Pa možemo proći. Ajde prvo da prođemo kroz neko ko to bi volio da ostavimo onako pred kraj. Da prođemo, na primjer, kako si ti reagovala kada je Zvezdan došao ovde na televiziju i imao venčanje na Hype televiziji? Jesi zaplakala? Pa da, smejala sam se. Meni nema ko to nije poslao. Kako da reagujem, to je ono baš... Ne, pazi, to je, znaš, ono kada spustiš standarde toliko, ono koliko ljubav košta, evo sad ću da ti pokažem. Nije spustila, to su njihovi standardi. Apsolutno, to su njihovi standardi. Mi smo im kao kuća, kao televizija i naš divni direktor im je pružio šansu da se oni pronađu u nečemu, jel, tu u svom životu, pošto se u tom realitiju nisu pronašli, oni su došli i glumili cirkuske mečke ovde zajedno sa svojom porodicom. Tuga je tuga. Još srećni. Oni presrećni. Trenutak za pamćenje. A stvarno, mislim da si ti presrećen kako praviš budalo. Hit. Ima treba Nobelovu nagradu. Što kaže Milić Vukašinović, kad karakteri stradaju, gaće same spadaju. To su ljudi koji su spremni na sve, znaš, samo neki ispred kamere i ono... I samo da je lova. Pa da. Ne, mislim da ni nije toliko lova u pitanju. Koliko je bitno da se ekranizuje. Oni, samo ljubava koja je ekranizovana. Grešiš. A? Misliš da je i do para? Mislim da se ona zalaufala za njega zbog, kao, znaš, Slavnić, poznato Pa ja mislim da je očekivala da je ogroman penthouse, bazen, 4 auta i G-klasa koje čeka, dočekala je... Kod tate pod Kiriju njih 7 u jednom stanu, divno. I sa onom... Koliko sam vidjela, nemaju ni ugovnu garnituru, nego neke nešto na dojavljaju. Bambus. Nisam ispratio to. Bambus iz 68. To sam vidjela onaj klip gde ona skuplja svoje stvari. Na primjer, dolazi kao, jedan dan se venčaš, drugi dan ide rasprava, ulazak, upada u stan, otimanje stvari, uzimanje stvari. Uzeo si mi šminku. Kako reaguješ na to? Ma meni je to ispod. Ti bilo smiješno da si rekla ono kao, neka sam se rešila, sadim se samo, znaš ono što se kaže ono, karma vrati sve. Ja sam shvatila koga, nema ja što ja znam kako sam se ja rešila i šta je bilo i pre reality i tokom i sve, ali nisam prosto mogla. Nećemo tu temu zaobići ćemo, jer je predosadna. Kako sam reagovala? Kad spojiš sve onaj, ta veza je meni, ja bih mogu čitav dan da pričam o toj vezi. Ali ja sam Dene znala to. Znaš ono, to je ono kad pogledaš ti kao žena koja si prevarana i ostavljena kao vrti šta je ovo. Šta se dešava? Otkud ja uopšte u ovom krugu ljudi? Ja bi mislila da mi je neko postavio kamere da se sprda. Ne, ali još veća stvar, ajde ti to da ne kažem. Znači, Helga Prdež, tako je zovu, kad meni šalju da vidiš šta je Helga Prdež rekla ili tako mi šalju ovi fanovi. Fascinantno je u svemu tome što je i ona i on su verovali u tu kosmičku ljubav,
pritom je on verovao kako je ona imala zaista samo 2 momka i kako je ona jedan nebrušeni dijamant. Baš deluje kod imala 2 momka. Možemo zoomiramo ovo? Šta je to? Baš deluje kod imala 2 momka. Da. Možda je samo bila gladna, vidi ti, ta slika... Pa ovdje baš deluje gladno. Ovdje najgladnije mislim da deluje, čekaj, ovdje. Kako je? Ovdje najgladnije deluje. Dobro, zavisi, čovjek je gladan, zavisi čega. Čovjek je gladan čega. Da, ovdje je žedna, jel? Da vidimo. Pa da. Ovo je... Možda se tu napila pa ono kao, jest bilo dobro, kaže, slano ko kod mene u Herceg Novom. Pun ti je taj telefon. Imaš folder poseban, ili ide u Hajdi ili može da se vidi? Ne, poseban folder. Pošto su mi njeni fanovi su mi rekli da sam opsednuta s njom, pa čisto da dokažem, da, stvarno imam folder, evo. Ovdje se mazi po guzi. I po sikicama. I meni ćeš ti da ja nemam grudi, pa imam bar duplo veće od njenih. Strašno. Nemoj više. Nemoj previše. Znaš kao, postaje vruće u studiju brije. Da, neka prati na portalu, pazi na portal Hype, idite na portal Hype RS i tu ćete imati da vidite sve i snimke i slike i proći ćete još jednom kroz raspravu. hypetv.rs Proći ćete još jednom kroz raspravu koju je Tara odradila sa, znači, Ja sam sve te fotografije da se ogradim, pošto sam čula da će Anđela da me tuži, ja sam sve te fotografije već našla na internetu. Boga mi si dobro kopala. Kopala. Znaš što sam skoro našla, čekaj, to moram da ti pokažem. Imaš before i after, ti? Ne. Nemaš. Ne, našla sam mnogo dobru fotku, sad ću to da ti pokažem. Znači, to se oduševila. Pravila je nekom dečku 2022. neki poklon, jel te? Evo ga poklon. Taj poklon izgleda ovako. Pakovala sebe? Ne, ovo je ona na gaćama. I ovo je iz 28. novembra 2022. Znači, ovo je i pre tog prvog realitija. Ona je svom nekom tom momku. Možemo da zoomiramo onu kameru da ono što pokazujem? U suštini to su ove gaće i ona je svoj lik stavila na te gaće i napisala mine, kao moje. I to je radila, evo, izvinite datum, 28. novembra 2022. Ja mislim da je ovo bilo za Filipa Cara. Ili za Mensura. To su ta 2 frajera koja su se tad vrtela. Misliš da je tu nešto? Da. Mislim, dobro, čuo sam da su obojice samo po jednom. Tako da, jadno. Dobro, znaš šta, vidi. Ima razne želje i mozak joj dobro radi kada su poklonu. Ne, zato što ne vole te fetiše. Ja mislim da sa druge strane ima rupica. Ne, oni ne vole te fetiše. Ja mislim da sa druge strane ima rupica za prdeže. 100%. A zato je slikano s jedne strane. Da. A misliš ono nju kad bi priključili na respirator, šta bi njoj stavili tamo da izlazi? Ne vazduh sigurno ne. Slona nekog sa druge strane. Ovdje respirator s jedne strane prikačen zvezdom, s druge ona udiše kao. Raširenih ruku i nogu. Ne, ali to je negde kad žensko onako baš dotakne dno. Ali dotakne dno, ali se ne srami toga. Ona sinoć ovako, ja sam pokazala sve najgore, ali šta je tu je? Šta je tu je, sestro bre, mirišeš prdeže, nožne prste bre i miški bre, nemoj me... Znaš kako, to se uopšte dešava kroz reality, toliko se loše prikažu, I kao nema veze. Da, ali sebi onda nema šta više da radi i uvijek se vrte u istom krugu, da li ljudi ili eto realitije, i onda moraju sebi da daju tu lažnu motivaciju, lažni vetar u leđa da bi bilo da su kao oni bitni, da bi bilo da su oni bitni ili da nisu toliko nešto loše uradili ili nemam pojma. Hoće da isperu se kao pa, kad kažu, kao bar sam bila iskrena. Iskrena, da. Misliš, šta znači, taj napravili su od iskrenosti? Ja bih jako volila da nisam bila iskrena, mislim da bi mnogo bolje prošlo. I pošto je komentarisala o tome kako nisam pobedila... Deni htio da kažu da ljudi svoje te neke gluposti pravdaju iskrenošću. Kao, bila sam najgore na svijetu, ali kao bila sam iskrena i to je kao super. A to ih je sve slago lepi mića, mislim kao... Da, ali gledaj, ona je rekla juče da je sve radila kako bi upoznala sebe. Znači, stani duže, ti trebaš da se toliko poniziš. Ništa da idemo mi posle ove emisije da njuškamo prvo po ulicu, možda se pronađemo u tome. Ne želim, što sam htjela da kažem. Hvala lepo da ovo, ja znam sebe, tako da upoznam. Da, neke granice se znam kao ostalo me ne interesuje. Zamisli do koje granice ide to pravdanje sebe i tih nekih postupaka da kao radila sam sve to da bi upoznala sebe. Šta druže? Da bi saznala da ovo limit. I pitanje je da je to trajalo duže, dokle bi išlo to upoznavanje, znaš ono, već si uradila i njušila si i pod krivačem i maramice i bilo je brdo tu nekih stvari, znaš. Kakve su sve reči bile, kakve komunikacija. A ne znam, samo jednu stvar, ne znam da ste primetili da se vandalizam, barem eto u mom slučaju, vandalizam mnogo više osuđuje nego tako te neke nemoralne stvari i bolesne. Naprimjer, ja bar mislim, ja sam naprimjer bila osuđena, najosuđenija na svetu, pre nje sam ja bila, ili tako je nosila tu krunu, najosuđenije, ali generalno mene niko nije sudio kao bila si sa ša, niko nikad. To je bilo kao najmanje upečatljivo, rekao kao slomila si prozore,
isekla si se po ruci. Ljudi, pa šta biste vi radili da vas neko drži na silu tamo 3 godine, mislim. Ja ne uđem na silu, da, ja uđem, ali u momentu kad izađem želim da imam potpuno pravo za tim. Ko bi imam, šta potpisala si ugovor? Pa ne razumem, tuži me, majko mu, uzmi mi sve što imam i što nemam, nemoj da me držiš tamo da prolupam. Tako da u suštini meni je generalno žao zato što ja mislim da narod nju nije dovoljno osudio. Mislim da generalno čim ona sa ulikom lakoćom sedi i priča o svim tim stvarima kao pa ja sam kao da, bila sam pa da meni žao zbog nekih stvari. Ma ne, Deki, izvini Tara što te prekidam. Ima preko 50 klipova, bre čovječe kako skače na polnom organu. Uopšte da se pojaviš na toj televiziji za koju si... Da imamo onakve klipove seksualne tog tipa. Promučkaj pa prospi, sve što si rekao, poližeš i dođeš i sad kao onako... Ne bi mogli ljudi obukla se, čujem da se obukla u nešto što bila je valjda u tome i kod Ace Lukasa kad je bila promocija, u istom tome došla je sva fina sa repićem, znaš, i kao drži moralna predavanja. Pa ja bi se učutala, nikada se više na kamerama ne bi pojavila. Zaista bi se iselila iz ove zemlje. A ne pričala još i napadala nekog i objašnjavala ko je folirant i kolaš. Samo mislim da mi je jako sumorno, to nisam ja ispratila sve koliko puta ona gostovala od tih reality i sve to, ali generalno je da se i jednom ikada igde pojaviš nakon onakvih klipova, mislim, stvarno strašno. Uzdignute glave. Ne znam, ja ne bih mogla, na primjer, da se zamišljam kao da sam mirisala nečiji prž, sisala nožni palac, gutala nečije izlučene miške, znojeve, prljave i onda sela s mojim tatom da ruča kući. Sad to ću da pažem. Kako? Ali pazi, sve je okej, ona ne treba da se sramoti, ne treba da se sramoti ni nas, ni da se pojavi bilo gde. Eto, pored kuće koju se otišla da gostuje, koju tuži i htjela da im napakosti na taj način da uđe i da navodi samoj sebi, to su već ono predviđanje neka i plan unapred da uništiš nekog maksimalno. Poenta je kako si otišla kući kod roditelja, razumeš? Nije bitno da li ću reći ja, da li će neko ostaviti komentar, da li će biti user 6252. Kako si imala hrabrost da otići kući? Ja znam po meni, ja sam napravio problem, ali nije bilo to tako da sam negde sad sebe toliko degradirao, da sam se, pogotovo kad žensko to uradi, i da ti odeš u kući kod svojih. I još kažeš kao, bravo, oni se nisu, kaže, javili, nisu davali intervju svaka im čas pravi roditelji. Pa šta od sramote da šta da kaže? Od sramote ljudi, naravno. Pa ne znam, stvarno, ja mogu samo da kažem da je meni drago da ja imam kulturnu i vaspitanu decu i ponosna sam na njih. Zaista ne znam da se nađem u situaciji. Ja sam tu i komentarisala da mi je žao njenih roditelja uvek bilo. Ja sam polazila kao majka, ali imam decu. Kako bi ja to proživjela, ja to ne bih proživjela. Ja ne znam šta bi sa mnom bilo. Ali ona prosto nema ni stida ni srama, znaš. Tako da ako nema stida ni srama, eto srlja pa neka srlja dalje, pa ćemo vidjeti u novoj sezoni šta možemo da očekujemo. Pa možda će bolje gutati. Dok će da probije sada još to. Ili će možda da bude neko pranje, centrifuga 90 i to. Mada lepo, gde ćeš ne da operaš, ne postoji stvar. Imala rasprave sa Tarom, ona je govorila kako si ti svojim roditeljima pružila, kako te je to ponašanje, šta ti radiš, znaš, i onda uvek nekako... Lažni moralisti, Deki. Da, ali kako bi ti sad Tara prokomentarisala nju, uopšte komunikaciju nje sa njenim roditeljima i šta je ona njima prikazala, pokazala i kako je došla kuću uopšte? Da ne bi uopšte uzimala to što je ona pričala, jer opet kao što kaže Ana lažni moralista. Ljudi generalno vole da osuđuju druge ljude za ono zašto se plaše da neko ne sazna da i oni rade. Ako me razumeš. Da. Što je ona pokazala na liku i delu. Čak sam i ja to pokazala na delu u situaciji gde sam taj prvi reality kom sam bila osuđivala Maju Marinković zato što je bila s Janjušem, a sljedeće godine radila isto, bla bla bla. Opet kažem, mislim da je Maja to radila iz ljubavi, ja sam to radila, ne znam zašto sam to radila, bukvalno nemam nekakvo razumno objašnjenje, možete slobodno piljeti do kraja života za to, jer bukvalno nema argument. Branim se ćutanjem. Ali što se tiče generalno tih stvari, mi smo samim time što ona, na primjer, ja sam baš vizualizujem te klipove dok govorim o njima, gdje ona sedi ovako gleda u kameru, a nju neko od pozadi, da me prosti narod, puni, ona gleda u kameru, ja znam da je u njom u tom trenutku prolazi otac i majka kroz glavu. I ja bih sad se zapitala da nema ona malo dublje neke fetiše, a? Ne znam, to bi bilo za psihijatriju. Dublje fetiše, mislim, ja iskreno nju mogu i kako da očekujem u porno industriji, jer ja sam, na primjer, isto bila u reality 2 godine, ja sam i tog Matiju voljela najviše na svijetu u tom trenutku, pa nisam imala takve odnose, pa nikad u životu. Nikad u životu, bre ljudi, niti ima šta da me natera, mislim, dobro, nemam ja sad, ne znam ja kakvu zadnjicu i grudi, ali realno mogla sam i to nešto malo što imam i da trtim i da ne znam ja šta. Pa da, ja se niti sam se skidala po tim kupućim kostim, niti sam se trtila. Ona svako njeno preslačenje je bilo direkt ovako ispred kamere. To je radila, jedina osoba koja je to radila u realitiju su Maja Marinković,
ne bi imenovao još jednu devojku koja je dobila dete, još jednu koja treba da dobije dete. Više zatrudnila, možda će i ona sad. Moguće da ona sledeća. Sve se skidale pa zatrudnila preko kamere. Generalno, ja sam takav profil lično ste videla samo kod tih pod navodima, lutkama, starletama, tako su nazivane kroz medije i portale i generalno su tu priloženi bili i dokazi za određene. Samo su devojke koje su nazivane prostitutkama, prodavačicama ljubavi i tako dalje, radile takve stvari. Tako da ja mislim da on ima neke dublje fetiše i mislim da su njeni roditelji čak i upućeni u to. Isto tako sam i došla do jedne nezvanične informacije koju sam također podelila sa mojom predivnom publikom koja jedva čeka moje storije. Da su nju njeni roditelji ne vodili u crkvu ili gde nego kod vračara, da joj skidaju magije i mislili da ima magije. Tako da vidi se da ni oni jadni ti roditelji ne znaju šta im je sa detetom, a niti da su verovatno imali uvid u to da on ima čudne želje i tako te stvari, ali opet kažem, čim je ona znajući da njeni roditelji gledaju sve to i s tim nekim poluosmehom, obeznanjenim penisom, pogledom u kameru, mislim da su ti njeni fetiši mnogo dublji i da iz tog razloga ona nije imala sramotu da sad. Mislim da nije čak bilo drago što su njeni roditelji to gledali. Ali realno, kao roditelj, mislim da negdje kad proživiš sve to, pogotovo sredina Crna Gora je takva da je mentalitet žena, zna se šta žena smije, šta ne smije, šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno, šta treba da bude plasirano, šta ne. Okej, pomere se granice svake godine, malo to bude slobodnije i ostalo. Ali negdje mislim da dok su pričali, dok su rešavali sve neke teme, što si to, ovo, ono, ajde oprostit ćemo ti, evo, roditelji smo ti, napravili smo te takva si, kakva si, naš si produkt. Nije ona to pokupila od komšije. I da nije negdje bila priča, ali više nikad pred kamere. To mi je nejasno. Evo, na primjer, dobila si priliku da se zaposliš, da budeš prijavljena, da radiš, da dobiješ zvanje, da si voditeljka. Ona snimala, pa je znate onaj klip da ona ovdje iz kancelarija, ako se nešto oblizuje, kao mentalno zostala. Ne znam to. Ne? Ali ne, poenta je da je dobila posao. Imam klip ovdje iz kancelarije sa mojim slušalicama, ljudi, s mojim slušalicama. Ja si promijenila slušalice? Da, hvala Bukajlo. S mojim slušalicama ovako stoji, jer kome si ti bre prijatelju, pritom direktor ima, mislim, uvid u kamere i sve te neke stvari, zamisli ti jadne sve ljude ovdje koji su zaposleni bre i što drža u televiziju, što moraju da gledaju. Možda je jela nešto pa da se obliže, sad kako znaš? Ne, direkt u kameru, kao zavodi. Pa da pogleda, znaš, kao da vidi da li je ostalo tu soli, tu šećera, tu zvezdana. Ne, hoću da kažem... Hoćeš da kažeš kako posle svega toga i kad su roditelj naravno svom detetu voli ga bezuslovno, sve praštaš naravno, dete je to, pa i posle toga, ajde napravila sam, nema više, i dobila si posao gde si mogla lepo da se iskažeš i sad se opet vraćaš tamo gde si napravila sve to. Gde si napravila... Pa ne može, to je ono daj mi tvoj mozak da se odmorim. Prosto jednostavno ne znam šta bih. Meni je iskreno žao zato što sam ja generalno veliki protivnik sajber nasilja i ovo što generalno radim po pitanju Helge se ne poklapa sa mojim statementom da sam protiv sajber nasilja. Međutim, ta devojka je vršila nasilje nadamnom evidentno godinu dana u tom realitiju, komentarisala svaku moju temu, izazivala me na fizički kontakt, spominjala mi porodicu, pljuvala me, vređala me, ponižavala i tako dalje. Onda naredne sezone pljuvala, ponižavala majku moje prijateljice iz detinjstva i ženu kod koje sam u kući jela kad sam imala 11 godina. Tako da ja mislim da ima apsolutno svo pravo ovog sveta da to ženi sednu na kičmu i da nikad sa nje ne ustanem. A naravno tu je pripomažu ove njene trozube babe koje prosto žene kao da nikad ne spavaju. To je jedna osoba napravi 7 profila i tačno ih vidi, tipa ta Slobodanka 1, Slobodanka 2, Slobodanka 3, to ide do 7. Znači to su tipa 3-4 žene koje prave te profile i pišu mi tamo za dete, za ovo, za ono. Svaki put kad mi se spomene dete, očekujte još 10 fotografija. A ja čekam da se dostigne tipa neki taj maksimum i onda da lepo objavim ceo klip sa bananom. A tu biste ljudi... A nije ceo klip? Nije bilo klipa uopšte. Ja sam klip našla na jednom sajtu za odrasle i ne želim da podelim taj link dok ne dođe vreme. Tako da nadamo se da će bakice biti dobre u komentarima naše emisije. Mislim, gledaj, svakako mi volimo loše komentare zbog algoritma i sve to. Kao potrudite se, kao čekamo. Potrudite se. Kako negde, zamisli da se izdešavalo sve ono kao negde što su oni želeli. Kakav bi Zvezdan bio kao otac, a Anđela kao majka. Sa svim tim što se izdešavalo, sa svim tim što su prikazali i sa komplet ponašanjem. Ja mislim da stvarno država treba da uvede ono da ljudi pre nego što uopšte zatrudne i budu sposobni za trudnoću da moraju imaju preglede. Da imaju preglede, da pređu psihološki test. Moje bre dete ima 11 kila sa 9 meseci, bre ljudi. Priča, puzi, najsrećnije dete. Ja sam čuo da sam dođe kući, zapali cigaru, kafa, kao šta ima Kevo na psevdonu. Da, bukvalno čeka me kao Kevo, gleda sam ono s dekem, ide gas, razumeš, ljubi brata Dejana. Šalim na stranu, ja mislim da sam, na primjer, ja mnogo sposobnija da bude majka od, ne 99, od svake osobe koja ikad ušla reality. Isključujući, naravno, već postojeće roditelje. Pa da, ali tvoje mišljenje me baš zanima. Jako loši. A? Jako loši.
dve osobe koje su potpuno usmjerene na sebe, na svoje instikte, da zadovolje sve svoje potrebe, a pritom imaju lične frustracije sa svojom ličnošću, neispunjeni su, neostvareni. I onda dolazi jedna dolazi dete, plod, te ljubavi, kome treba da se pruži sve ono što oni u biti nemaju kao osobine. Ni ljubav, ni pažnju, ni posvećenost, ni požrtvovanje, ništa od toga nemaju. Ja to nisam videla. Pritom deo gde se oni tuku, svađaju, tako te neke stvari. Nebitno to, pričamo o temi njih dvoje kao roditelji. A dete bi to gledalo? Dete bi bilo istrumirano već sa mesec, dva. Neću sada idem uopšte u te još teže priče. Ja ti pričam sada u osnovi. Na primjer, čitavi ljudi koji su bili, svi ti ljudi koji su bili na venčanju ovde, kad pogledaš komplet, i sad zamisli njeni roditelji koji se njoj nisu javljali zbog komplet veze i ostalo, ona ostaje trudna sa likom gdje su prikazali sve ono kao Čale, šta si radio na TV-u, kao demolirao sam ti mamu, znaš ono, u svakom mogućem segmentu, da li je to... Da, mama je gutala moje zločevine, mirisala mi prdeže. Da. Hoćeš ti, sine? Mislim, ko... Ja. Pa stvarno, mislim, ja ih tako zamišljam u kući se... Dobro, čudna bi kuća to bila. Čudna, to bi bila jedna... Svi mirišu se. Bambus fotelja, bambus? Pa bambusa. I nema čiveluka. Mislim, ti to snimila? Pa ne, ja to videla, na onom klipu da uzima stvari. Ništa bre, nemaju ljudi. Ne, a to bi stvarno bilo ono baš ludilo mozga. Pa, to bi bilo za ne poželeti, tako da lepo je što nisu zajedno, bar zbog toga. Ona je sinoć rekla kako je Ivana od Ša jaka žena. Jeste. Šta onda mislite, šta ti misliš, Tara, šta onda misli o Ani? Pa ona je time htjela da kaže da je Ana slaba, zato što je ona Ivanu karakterisala kao jako ženu jer je to negdje pročitala, vjerojatno čula mene neku moju izjavu, jer ja to pričam već na 3 godine o njoj. Da, Ivana jeste jaka žena jer je uspjela da se izbori sa svojom emocijom prema, ako je imala u većoj količini, da kažemo u tim trenucima, prema Nenadu, izborila se sa svim tim, ispala je jaka, bila je jaka, nije ušla, nije se oglašavala i tako dalje, uprko svim egu, kompleksu i tako dalje. Može se reći da je Ana mislim, ja bih iskreno i uporedila možda ta dva odnosa. Ivana i Nenad su bili u braku svega par godina, 5 godina je mislim da je ukupno. Nemoj da misliš da moraš da znaš. Nemoj to. Što misliš? Mislim. Također nisu imali potomstva. Zato mi je iskreno jako žao, zato što to znam za Ivanu da ne može. Sad iz istih zdravstvenih razloga koje ja imam sada. Ja, na primjer, sada imam isti zdravstveni problem koji je Ivana Hashimoto u pitanju i tako te neke stvari. Dok su Zvezdan i Ana bili 13 godina u odnosu, Zvezdan je od Ane zavisio 13 godina, Ana je dala trećinu, loša sam u matematici, trećinu svog života njemu. Je li to 13 godina ili to trećina? Koliko imaš godina? Pa tako, nećemo sad mi imamo godine. Imam 38 i sve je okej. U redu. Znači, osminu svog života je dala, šalim se. Dala je 13 godina tom čoveku, dala mu je novac, dala mu je pažnju, dala mu je brigu, dala mu je ljubav, zapostavila je sebe, zapostavila je možda svoju porodicu, možda se dovoljno... Nisam zapostavila svoju porodicu. U tim situacijama gde su bili problemi. Ma ne moramo sad mi taksativno šta sam ja. Ja samo hoću da kažem da je Ana mnogo više dala i mnogo je se više desilo nego što se dešavalo u tom braku koje je Anđela pokušala da uporedi i da samim time Ana ima potpuno pravo da bude slaba. U svakoj situaciji. Slaba nisam. Ja baš mislim da misle da si jaka, nego tebe nikad neće da pohvali, zato što ona zna šta si ti prošla i kako je ona, šta je uradila ona, kakav je to trag ostavila, nego će ona da pohvali neku drugu osobu, jer ona kad stavi sebe u tvoju situaciju, a bila je i mogla je biti i bit će sigurno. Šta bi uradila? Da. Znači, treba to izgurati. Naravno da treba. Jurila bi onu Tako da ja sam i tekako jedna jaka žena, a svoje nezadovoljstvo i sve ono što ona ima u sebi, a ispoljava kroz nekog drugog, to jest prenosi i priča, to ona mora malo sa sobom da se pozabavi, malo da radi na sebi. Šta bih drugo rekla? Pitaj, deki, idemo dalje. Sad bih volio da pitam sad kako gledate na reality. Evo, na primjer, bili smo svo troje u realitiju, imali smo razne tamo kerefeke i odnose i videli smo svašta nešto. Da, tvoj reality je bio baš, to je jedini reality pored prve sezone koji sam ja gledala i baš proživjela. Meni je prva sezona ništa zbog cele te foliraže gdje je... Ne, nego kažem koji sam, pošto je bilo da sam i fanatik realitija, da sve znam, znaš. Da, ali kada uđeš, možeš da ih, kada gledamo reality, mi vidimo bolje nego što neko ko posmatra reality, da ga posmatra 10 godina. Da. Kako komentarišete ovo Anđelo, Matora i...
Anđela je dobio zadatak da bude sa Anitom, da bi im postala neka priča o realitiju, jer su toliko puhli da je meni njih stvarno jako iskreno žao, tako da, mislim, drago mi je da su bar ovu djevojku uzeli da možda nešto eventualno urade, da se ona obruka još jednu sezonu pa da imamo što da gledamo i čemu da se smijemo, hvala. Ali mislim da je Anđelo konkretno dobio zadatak da zavrti tu priču, pošto mislim ja Anđela poznajem privatno i mi smo stvarno bili uvek u okej odnosima, međutim on je stvarno slika bez tona. Mislim, on generalno ne može on sad uzme da vodi reality tipa kao Đedović, kao Mić i tako dalje. Nije on za to, on je tu predodređen da vrti neke klinkice i tako dalje. Našli su za shodno Anitu zato što je on prethodno već bio sa matorinim devojkama. To bi bilo kao šablonska priča, Anđelo bi bio osuđen, matora će da izvršava samoubistvo, Anita će da plače, kuka i da javno ima s ovo da gleda i to je njima super priča. Međutim, zeznuli su se zato što je Anita stvarno mirna. Eto, iz tog razloga mislim da su se zeznuli. Ali sve je namešteno po tom pitanju, ja to gledam tako. A šta onda, misliš da matora lažno pati? Ne, mislim da matora ne pati lažno, ali mislim da je matora svesna da je sve to namešteno. A što onda pristala na brak? Pa zato što je i ona jadna. Misliš da je matora pristala? Matora je svesna da je sve to namešteno. Sada Anđelo dobio zadatak, zato ga ona nije, zašto je matora prestala da bilo šta radi po tom pitanju. Matora nije progovorila po 3 mjeseca. Vidi, toliko sezona je bilo i toliko je matora puta bila, znaš, zakuvala svašta nešto, tako da... Ma ona je na brak pristala samo iz te očajničke želje da ona ima nekog u životu, nekog saputnika. Da, ali papir ti ne znači ništa. Mislila je da će tako da je veže. Ja to mislim iskreno. Iskoro, pa ona je pre toga patila za Sanjom koliko dugo, nakon raskida i tako dalje. Ja mislim da... Do MC Alex. Pa da, mislim da Jovana konkretno ima tu potrebu da nađe nekog kog će da tetoši, da mu daje sve i onda da mu to isto prebacuje posle 2 godine, kao i svakoj. Kako tebi se on je sad činana? Jako slabo, ja to ne gledam deki, ali ajde stvarno... Ne znam, meni je sve foliranje, meni je foliranje Njanjuš i Aneli, to mi je... To ne mogu da gledam. Kako komentarišeš to? Oni spavaju u izmetu i zvučavinama. Oni su mi isti kao djevojka i Zvezdan. Imaš klipove gdje tipa Janjuš spava i gol kera mu stoji ovdje. Znaš ono sreće kao bit će para, znaš kao postao sigurno. Ma koji crnih para. Mislim, daj Bože da bar se o to ide kad, mislim, onda... Njega su gotivili svi i negdje su dosta njih je promijenilo mišljenje njemu kada se desila ta situacija sa bratom. Zato što osudili su ga zato što je ušao u reality. Užas. Pa eto, oni ja ne bih da osuđujem. njegovog telefona pisu poruke ljudima po Instagramu, bre. Da, to je bila Iva za Hype televiziju. Nemojte me bre zezati, bre. To su bre stvarno morbidne i bolesti. Ali znaš kako ja gledam na to? Pazi. Pritom on ga se prvi odrekao zbog toga što je gej i onda se taj dečko ubio zbog toga što su ga ljudi osuđivali. Onda ove plače zato što šta, ne razumeš? Zašto plače? Što ti je brat gej, što se ubio, što je gej? Ne razumem. Dobro, znaš kako, čoveka uvek sahvate sa žaljenja, znaš, posvađaju se i porodice, na primjer ja sa svojima, pa ne de Bože, nešto se desilo. Verujem je da njem čoveku, to ti je rođeni brat, tvoja krv. Da, ali ja mislim da je on ušao u reality, ljudi koji su bili u realitiju i kad beže od stvarnosti, jer on se više, slobodnije se osjeća u zatvorenom prostoru nego napolju. Navikuje na ljude, navikuje na okruženje, navikuje, znaš, i onda dosta njih se vraća svake godine. Naravno, jednom kad napraviš pauzu ne ideš. Matura, ja sam to sa njom pričala, kaže da ne zna da se ponaša, zna 2-3 mjeseca da nek potroši taj novac i mora da se vrati unutra. Pa da. Ali ja to opet kažem ti, ne bih opravdala time. Ja opet kažem, pričam u svoje ime. Ja ne bi mogla da se vratim unutra, da mi neko od najbliže porodice loše, ne postoji nikakva mogućnost. Pa nek platim tu kaznu 50.000 eura, baš me briga. Evo i kumi je preminula majka, ona je dok je dobijala, ovako dolazi čovjek i ona kao, evo majka mi umrla, kupi mi cigare, evo da mu da ti ne... Ljudi bre, mislim, samo spradat. Za mene su svi ljudi koji su tamo trenutno monstrumi, pre svega. Na drugom mjestu pa i ta Aneli i sve ti ljudi, kako je... Ja im rekao, ljudi, ja imam dete. Ja jedva izdržim po 5-6 dana bez njega, što, eto, situacija razvojeni smo. I ne samo zbog posla, nego smo generalno razvojeni. Otac, njegov otac i ja i 300 km je u pitanju. Pa da, transfer Niš.bg. Da, Niš.bg sve vreme. Ja za tih 4-5 dana umirem, tražim slike na 2 sata, zovem babu, je li jeo, koliko je mililitra pojeo mene. Ja ne znam kako bre te žene žive bez deca. Kako? Ne može niko da mi kaže da svako njih ima ugovor da svaki nabiđa dete. A šta misliš, šta mislite ljubav Aneli i Jasmina? To negde sad dolazi na čistate. Negde ono na početku kada je bilo, opet mislim da sam negde možda ja prenagio sa svojom. Zar nisu nju izbacili sa katalogom da je navodno prostitutka? Prodavačica ljubavi? Da. Znači, to su sve bre ljudi šljam, ološi, to su neki... Onda je Jasmin, kako se zove? Pa evo deki tebe ja, mogu da ti ja postavim jedno baš dosta puta, mislim, to su za mene monstrumi. Šta pokazuje reality ovaj?
Ovo je reality. Da. Šta našim na našoj generaciji, šta mojoj deci, omladini i mlađima pokazuje ovaj reality godinama. Pritom nismo im u svemu tome pomogli. Okej, ali te pitam, eto, šta možeš da vidiš? Znaš kako, ja kao pobednik reality, razumiješ? Dobro. Ja stvarno, što se tiče reality kao reality format, odvojam ga od učesnika. Učesnici su skroz jedna stvar, reality kao format je dobar zato što mislim da nemaš ništa drugo na TV-u da gledaš, osim ako neka televizija pusti neki dobar film. Ništa drugo. Time ja imam 400 nešto kanala, ja ne znam šta da gledam, ali reality ne gledam zbog učesnika. Da ima drugačiju funkciju možda bih gledao. Smatram da ove sezone su katastrofalne. Znači sve blud, razvrat, kako postati prodavačica ljubavi u 3 koraka, koje su ti mane, koje su te vrline, kako da naučiš da bežiš od svih ljudi, kako da napraviš lažan profil, kako da uzimaš pare, a da se ne zapiše novčanice, da te neko ne vidi. Mislim da je pružio ove sezone sve što ne treba. Znači, bukvalno sve što je loše je isplivalo da bude dobro i svi oni negde imaju taj kao medijski prostor za koji si pre morao da se boriš godinama da bi dobio to prezentovanje na TV-u. A samo ako si prodavačica ljubavi. Znači, večeras raširiš noge, sutra si od 9 do 3 ujutru glavna tema na show. Ja ne mislim da je to samo ove sezone. Znaš šta mislim da je? Evo, ispravite me ako grešim. Ja mislim da se kroz reality indirektno nameće da se normalizuju prevare, prostitucija, narkotici, alkohol i sve ostale stvari o kojima se u realitiju govori. Zašto? Jeste da ceo svet osuđuje te stvari, ali ja koliko sam mogla da ispratim i po novinama i po svemu, mnogo više se loših i zlih stvari dešava u našem narodu i u našoj državi, generalno i okolnim državama, zadnjih 10 godina, od kada, da kažemo, ti reality su malo, da kažemo, zastupljeniji, pogotovo u zadnjih 5, 6, 7, 8 godina. Jer ti, na primjer, svake godine je tema ili razvod braka, ili prebijena žena, ili nasilje u porodici, ili maloletnica sa dedom od 70 godina, ili ko je s kim spavao za koju cifru, ko je bio u katalogu, ko je ostavio svoje dete. Sve najgore stvari koje ti generalno ne bi trebalo ni da znaš da postoje. Ja se nadam da moj sin sigurno neće znati da te stvari postoje kamele, da su normalne. Ja ću se bar za to toliko potruditi. Ne možeš, svet se modernizovao. To je prosto svaka treća kuća i maltene ili razvod ili svađa. Zašto se blud, nemoralni razvod zove modernizacija? Zašto? Zato što je u Americi tamo negdje to normalno, pa kao i mi, kao i to je moderno. Ne, nego zato što su svi počeli da ekranizuju svoje živote. Dok nije bilo da se snimaš... Ekranizuješ život, nemoj da ekranizuješ nasilje nad ženama, nemoj da ekranizuješ prevaru. Ne možeš ako mu je takav život. Reality jeste format međuljudskih odnosa. Ajde mi da se denim. Ali na zdravoj osnovi. Ovo što mi gledamo, to nije... Evo ti TikTok. Isto sranje. Znači, nema reality, nema produkcija, nema ništa. To je osoba koja uzme u sobi, upali telefon. Ali to je pljuvanje, psovke, uvrede, sve. Koliko smo puta ti imali konstruktivnu raspravu? Aj samo se seti, kroz reality. Koliko puta imaš konstruktivnu raspravu, tipa Ani se sviđa Pera, da li su se pogledali, treba budu zajedno i ti imaš konstruktivnu raspravu i to je zanimljivo, bre čoveče. To je sezona. To je zanimljivo, a nije ružno, nije strašno, nije loše. Pa bože moj, i devojka će muškarcu kada lupi šamar, on će da kaže jedi G i to je kao neki ekstrem koji tebi treba da bude najekstremniji na svijetu. Da je devojka njima lupila šamer jer je gledala u zadnjicu druge devojke. I to je meni najgore što treba da se desi u partnerskom odnosu. Zašto da se takve stvari ne ekranizuju? Zašto smo mi morali da normalizujemo? Sad ja treba da upalim TV i ja znam da će da bude krvoproliće, bre čoveče. Poenta je što ljudi to žele da vide. Još sam počela da se radujem tome. Eto je ono što upravo... Ja nisam. Ne radujem tomu u tom smislu. Pričat ćemo posle ovog podcasta da se tome ne raduješ. Ne, kao posveđat će se, ne u tom smislu, nego kao radujem se ja, kao svađa, sad će Maja, sad mi je bilo zanimljivo mi kao Maja se smuvala svoje. Pa ja prvi volim svađe. Znači ja se toliko radujem tome. Ja čim moram da se posvađam, ja govorim. Konstruktivne rasprave, što kaže Tara, to je sasvim legitimno i okej, ali sve preko toga... Da, pa ja pričam, a realno je reality sve preko toga. Ali ne može biti. Evo ja imam raspravu sa Tarom i Ša. Dobro. Nebitno. I sad ja krenem konstruktivno. Ne možeš ti, Tara, ti si uradila, rekla si to i to, Ša je zbog toga. E sad njoj ne prija to što ja nju ne podržavam možda Ša u tom nekom odnosu. I to već kreće. To je mama ti, tata ti, brat, sestra, rođeni. Pa to je već polazna tačka i vaspitanja i kako se postaviš u kojoj situaciji neprihvatanja realnosti. Da, i ne može nikad biti konstruktivno skroz. Sve u reality, sve sami akademski građani, pa smo o vaspitanju došli da pričamo. Ali ja kažem šta je ovo, ja ne bih nazvala ni polusvet. Razumeš, sve dok se dešava, to nešto gledaš. Poenta je keš. Evo pa, šta je poenta sa TikTokom? To je osoba koja sama u kući, u sobi, uzme telefon i odluči da bude nenormalna, da bi imao 1000 ljudi u live-u i da bi dobio 250 ruža i jednog glava da bi danas zaradio nešto.
Znači, ljudi su spremni i mimo realitija da imaju svoj... Zamisli sad to kad bi ubacio u reality da ima kamere sa svih strana, kako bi se prikazali. Na TikToku su i raskidali brakove, i prikazivali varanja, seksualne odnose. Sve su to radili na TikToku. Razumeš? To su ljudi koji očigledno nisu imali mail od ovih da puste. Ali sve ih je više i oni gledaju ih. Čovek nacrta ličnom kartom. To je ta modernizacija, tačnije normalizacija bolesnih stvari. TikTok inače imaju deca, TikTok je generalno platforma koja je napravljena za decu od 9, 10, 11, 12 godina da oni šaltaju šarene klipove dok mama i tata jedu u restoranu. A to je priča, bre. A to je realno tako, to je tako počelo. A što nema onda ograničenja nikakva? Pa ima ograničenja, ti ne smeš da zapališ cigaretu, ne smeš da mlatiš oružjem i kad imaš neke teže teme, to TikTok sam prepozna da su teme nisu prikladni, ti ne iskačiš na For You page, ali ti možeš da... Ti si zabranjena skroz, a? Da, apsolutno. Ali ti pa možeš da odeš, ukucaš i ti, znači dete, moja sestra mlađa ima 13 godina, ona ima TikTok. Mene to izluđuje. Ja se sa svojim tatom svaki dan svađam. Jer ako tata, da li ti znaš prvenstveno šta ja pričam na tom TikToku? Ja, na primjer, ispričam neku moju Danilovu raspravu, iskomentarišem neke baš gadne stvari iz realitija. Preko, kako bre? I, na primjer, ja pričam s mojim sestrom, ona kaže, meni stvarno te stvari ne iskaču, jer ona te stvari ne gleda. I onda njoj izlaze tipa neki ti influenceri iz Amerike, youtuberi od 14-15 godina, koje farmerke da obuču u školu i tako dalje. Njoj izlaze normalne stvari. Ali ja, na primjer, deca iz Beograda, konkretno, evo ja ću osvrnuti na decu iz Beograda jer sam prosto odrasla ovde, ja u diskoteku više ne idem. Ja u diskoteke više ne idem. Ja mogu da odem u kafanu do 12 noći, da odem kući. Zašto? Jer sam ja najstarija u diskoteci, imam 24 godine. Ja pitam devojčicu koliko ima 16. Koje se godište 2009. Šta će 2009. klubu? Menjaj mesto, ta raj. Ne, to su svi klubovi. To su svi klubovi, to su svi splavovi. 2008. 2009. Ja, na primjer, odeš na malo neko elegantnije mesto, imaš sad da ih ne reklamiram te restorane, odeš tamo, sedi čovjek od 60 godina sa klinkom 2009. I onda upališ TV, tamo isto to normalno, upališ TikTok, evo onaj kenguru, oralno ga zadovoljava travesti. Zato ti modernizovano. Pa da. Zato što ti sa svih strana i tebi to bude kao normalno. I ja mislim da meni generalno na sve to sad kad je sve otišlo ovako predaleko, ja baš mislim da treba da se prave drugačiji projekti. Mnogo mi je drago što će Hype imati projekat u prirodi, zezancija, tog da kažem preživljavanje i tako dalje. Meni je mnogo zanimljivo to da radim. Možda će biti čak zanimljivo. A to su pravi survivori kao što mi što ćemo da imamo. A zamisli sad menu tako u nekom projektu. A to bi bilo ludo. Ja krenuo da se posvađam s nekim. Pa ja bi pesak tamo bacao, pa ja bi prvo, kad bi bio lud, bilo bi ti koji si sada u sportu, koji si potpuno posvećen tome. Pa kao bacam, ono Miš Buchanan skidam onako sa sebe i trčim. Da, usporeni snimak. I ti me kao spašavaš. Ja da kao plivam, a ne znam da plivam. Ali nema veze, demontirat ćemo. Ne, stvarno reality može da bude dobar, a mislim da je već krenuo iz godine u godinu sve gori i gori. Da, sve gori, baš zato kažem. Potrebno su nove stvari. Da, ima reality koji je završen, to je bilo na drugoj televiziji gdje sam se ja prvi put pojavio. Tu je poslednja sezona bilo gdje su došli Milojko i Milijana, čovek koji ima 965 godina i devojka koja je maltene u obdaništu. Njemu se trese vilica i kad se ljubi on mora jezikom prstila da gura da bi mogao da se ljubi. Ali je to bila ljubav, razumiješ, oni su imali fan page, to pisali su novine. Ne, ljubav je bila, stvarno. Za kraj, šta Tara ti misliš o Ša i Mioni? Kakav ti je on sada? Je li on voli, je li on glumi? Pa meni Mioni nije žao zato što ona vrlo svesna cele situacije iskorišćava je vrlo pametno i namazano. Šta više, čak sam sinoć malo ispratila emisiju, tipa bukvalno ceo sto ustaje i dere se na nju. To su radili i meni, iako svi znamo da je Ša lud. Unutra uvek obrnuto nego što je napolju. I svi tipa urala na ona... Pa nisam. To je bukvalno ponašanje osobe koja je bukvalno jedva čekala. Miona je poznata po tome što je bila u platonskoj vezi sa Mimom iz Pukovac. U prvoj Jurova. Nemoj mi Mimo, Mima mi je dobra. Znaš da meni Miona nije tela da izađe iz kreveta 2 meseca. Ona inače na početku reality je spavala sa Matejom. Ja znam ovu priču, ispričala mi je u šminkernici. U momentu kad smo se Matej i ja smo obali, ona je ostala spava s nama. I tipa svi ustani kao Miona, znaš kao baš je neprijatno, oni se maze ljube. Ja, jeste. A pa kao ja im okrenem leđa. Druži, sestro, izađi mi iz kreveta, mislim, kao si pri sebi. Ali ona se muvala, tada ona je muvala Mateju. Dobro, uzela. Ali dobro, jadno. Viši Ša, znaš, možda ona tebi nešto ganja. Tara je tu došla i objasnila sve. Sad izađeš napolje, ona kao Miona poslala porku Danilu, kao ej, vrlo moguće. A generalno primetila sam, ne mislim da žene konkretno lude za mojim momcima iz tog nekog aspekta Tarin dečko, nego kao samo i volile da budu u žiži javnosti, tako da mislim da je to ona sama radila. Tako da meni Mione uopšte nije žao, a za Nenada iskreno, ako mogu nekako evo ovim putem, pošto ja sa njegovom porodicom nemam nikakvu komunikaciju, on sa svojom sestrom ne komunicira, već jako dugo to je jedina normalna osoba koju sam je upoznala iz njegovog
okruženja. Decu naravno ne uključujem, za njih nemam ništa loše da kažem, preslatki su. Ja bih stvarno apelovala na nekog, ako stvarno volite svog sina, svog brata, da potražite stručnu pomoć i da nadam se da nije kasno. Čovjek opet ima 45 godina, imao je priliku prošle godine da se ostvari u ulozi oca, to mu je bila najveća želja. Žena je maltene drao se na vanju dok nije iskrvarila ispred njega, tako da... Šta? Pomozite, da. Pomozite čoveku, da. Izgubila je dete od njegovog urlanja na nju. Ona se toliko naprezala, plakala i tako dalje, da je samo otišla krva u bolnicu. Tako, izgubila dete, devojka. Bože dragi. Tako da iz tog aspekta molim vas potražite čoveku stručnu pomoć i ako postoji još neka vrsta apela da se ne ekranizuju ljudi zbog kojih postoje smrtni ishodi iza njih i to u vidu dece, tako da nadam se da će ti ljudi prestati da budu ekranizovani, da će potražiti stručnu pomoć, jer Nenad na kraju dana stvarno nije on loš čovjek. Ja ne mogu za njega da kažem da je on u dubini duše loš. On je dete kad je bio mali nije imao, pričam je išao s iscepanim patikama u školu, sa ulicnom olovkom po celu godinu. Dobro, tužna priča o moje, život sam ti dala, to je uvek svi imaju te priče. Pa ja mislim da iz svih tih nekih situacija koje su zadesile u životu, on je itekako imao priliku i pored Ivane bio i delimično normalan, nije imao nikakve mrlje. Samim time što on je meni isto, na primjer, rekao, ovo na primjer nikad nisam rekla, meni Nenad rekao da njegova porodica njega iskorišćava. Da oni čekaju da on završi sezonu u realitiju, da prave novo dete, njegov brat da pravi novo dete da bi njemu uzeo još jedan stan. To mi je rekao i za treću To onda nije zdrava porodica, ako može tako da misli i priča i tu je problem ključni po meni. Dosta stvari nije kako treba i nije onako kako se prikazuje i meni je stvarno žao što njega ljudi po njegovoj priči iskorišćavaju i opet ni njemu ne mogu da verujem jer je za mene pričao, Bože me sačuvao, prosti stvari, tako da, ali opet kažem da ako ga na ikakav način vole i ceni, poštuju sve što je to, da kažem, barem finansijski uradio za njih, da mu potraže stručnu pomoć. Koliko reči u sekundi ima? Prebrzo, znači priča kao Eminem, kad peva Eminema su brojali su koliko reči ima ono kroz pesmu. Zašto ne repuješ ti? Pa repujem, nego pa dajte, uzmite me. Ana, za sami kraj, negde, neću više da pričam o ni Zvezdan, ni Helga, ni Banana. Dobro, malo smo prošli. Da, neka. Volio bih sad ti ovako da kažeš, kako se ti sad osjećaš? Koliko si srećna? Koliko ti je drago? Znači, dobila si posao. Kupila je kola. Stvarno. Ajde, pohvali se malo. Pa hoću, hvala ti na toj prilici. Zaslužila si da ispričaš ljudima da kažeš nešto o sebi, da se pohvališ. Jako sam srećna i ispunjena sam u smislu da sam svoja i da radim na sebi, deki, to moram da ti kažem, intenzivno i verujem da se primeti. Učim se tako nekim stvarima i greškama. I dalje sam onako, znaš, tu naivna ta neka moja priča, ali se učim. Posao na Hajpu mi je, pa ne znam da ti kažem, ulepšao dosta i poboljšao moj život i želim ovom prilikom da se zahvalim i našem direktoru i kolektiv je divan. I kolektiv, naravno. I kolektiv nam je divan i volim što idem na posao, svako jutro sam srećna. Tako sam snimila, bila i TikTok, kako sam srećna. Ja imam isti taj problem. To je taj moment kada te pojede život i kada dođeš u normalno okruženje. Imam mir, znaš. Pronađeš se negde. Da. Da, jako mi je lepo što se tiče nekih privatnih stvari vezano za moju decu, o tome neću još, ali sve je onako utabano, lepo i ne znam, čekam sad tako još neke lepe stvarčice. Neka, ba vidiš koliko je onako jedna godina bila teška, toliko druga dođe bolja, lepša, vedra. Bile su godine teške, a ta godina je onako baš bila ekspanzija, ali sada nekako uopšte se ne vraćam na to što je bilo. Čak i kad me neko pita kako ti je bilo, ajde nešto, ni ne priča mi se o tome, znaš. Da, ono dok prevrtiš film, ono kao... Baš mi se ne vraća na to. Zato što ti je sad lep život. I drago mi je zbog toga i treba da guraš i treba da iskoristiš sve negde što ti se pruži, ali da je normalno i zdravo. Znaš, uvijek će ti se pružiti nešto loše, pa sad tvoje da li ćeš prihvatiti ili ne. Tako je. Drago mi što ste bili moje gošće. I nama što smo mi bile tvoje. I drago mi što smo pričali kroz reality. Ja bih mogu do sutra da pričam. Ali isto ja da nisam pušač, iskreno. Nemaj sad. I da ne žurim kod da kažem. Ja nisam ni pomislila na cigarete, ništa, baš mi je bilo lepo i uživala sam i da te pohvalim, deki, zaista ti je tvoj podcast divan i super si se snašao i mislim da će to da grmi još dugo. Hvala ti puno, drago mi je. I naravno šta trebamo da uradimo, da se zahvalimo našoj divnoj vodi. Ajmo da sada mi lepo popijemo. Ajde, evo, nema lepši kadar. Hvala, divna voda. A ja moram da iskoristim priliku i da kažem da me obukao Beosport i da sam lepa zbog njih isto.
Dobro. Toliko od mene. Tara, ko je tebe obukao? Iva, urednica televizije, zamjenica direktora. Pozdravljamo Ivu i puno je volimo. Mene je zamjenica direktora obukla. Mene je obukao Hype TV. Ova voda je divna, kao što ste već čuli. Moje gošće su divne. Nadam se da ćete iz ovih tema moći da vidite kako se osjećaju žene i kroz šta su prošle. I ako znate da ima neka žena ili devojka koja je prolazila slične situacije ili što je Tara nazvala, kako si rekla se zove? Trauma bond. Generalno nasilje nad ženama. Ako znate bilo koga da sam muči s tim. Ja volim da kažem štokholmski sindrom negde gde se to sad sve više dešava. Pomozite, uputite, potražite savjet. Ja verujem da će Jana i Tara da odgovore. Vi nastavite da pratite Hype televiziju zato što ćete ovdje uvek imati ekskluzive i bit ćete uvek ispred svih. Tako da želim da vas pozdravim, ostavite komentar, lajkujte ovaj video i sve crvene babe, nemojte da se svađate po komentarima. Ljubim vas. Turite po koji zub po komentarima. I ajmo svi u isto vreme da kažemo sada i ovde. Hoćemo? 3, 4, sad. Sada i ovde. Sada i ovde, a mi se gledamo. Ajde.